bez cenzure. Dobro večer. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Sve mi je slobodno, ali nije sve na korist. Sve mi je slobodno, ali nije sve dobro. U vreme pandemije govorimo i o slobodi, pogotovo kada je vakcina došla kao oružje kojim se borimo protiv epidemije. Da li vakcinacija treba da bude obavezna? Da li su slobode ograničene tokom pandemije koja je jedna vrsta vanrednog stanja? Da li biste radije birali da ste bezbedni ili da ste slobodni i vredili život bez slobode u vreme pandemije? O tome razgovaramo sa gostima u studiju, a to su pulmolog dr. Dejan Žujević. Dobroveče. Dobroveče. Milanko Šekli je prvi put u studiju. Dobroveče, mikrobiolog i virusolog. Hvala što ste ovde. Dobroveče. I Đorđe Vukadinović, politički analitičar i bivši narodni poslanik. Dobroveče. Dobroveče. Doktor Žujeviću, po vašem mišljenju, da li vakcinacija protiv korone treba da bude obavezna ili ne? Ne. Zašto? Za sada nigde nije obavezno, ni u jednoj zemlji na svetu. Mislim da nećemo morati, bar se nadam, da dođemo u takvu situaciju da mi budemo jedna, pretpostavljamo, od retkih zemalja koja će to da uradi na takav način. Ako gledate tako zakonski, ali ako gledate onako ljudski, ja bih to posmatrao kao potpuni poraz ovog društva ako nešto tako mora da bude zakonski obavezno. Jer je ta stvar, jedna stvar civilizacijske tekovine, stvar altruizma i brige o sebi, o svojim bližnjima i o svakom članu ovog društva. Ako vi nekog člana ovog društva morate zakonski da naterate da pristupi tom činu, ja bih to gledao kao poraz ovog društva. Ako smo došli do te tačke da je egoizam ili egocentrizam toliko nadvladao sve ovo prethodno što sam spomenuo, onda je to poraz. Poraz čoveka naspram savremenog života ili savremenog društva. Mnoge zemlje su u procesu vakcinacije. Nijedno od njih ne razmatra takvu neku soluciju. Imamo zemlje koje su nam savršeno dobri primjeri, poput Izraela. Prema njihovim podacima, do 25. aprila njima se vakcinisalo 63-64% populacije. Oni na 100 svojih stanovnika imaju 120 aplikovanih doza vakcine. I mislim da bi trebali da nam budu dobar primer kako se takva stvar rešava. Mi volimo da pričamo da smo najbolji, da smo najuspešniji, nismo loši, ali smo daleko od jedne takve kategorije. Mi smo u istom tom danu, 25. aprila, imali 30% vakcinisane populacije. Ispred nas su Urugvaj, Mađarska, Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Izrael. 30% nije dovoljan procenat stanovništva da bi mogli da izrazimo bilo kakav stepen zadovoljstva. Zato o tome možemo više da razgovaramo nego da li bi to trebalo da bude zakonski obavezno ili ne. O kako unaprediti sam proces vakcinacije. Dr. Šekle, da li bi obaveznost samo ubrzala proces vakcinacije ili bi antagonizovalo društvo? Pa ne, ovo što je doktor odgovorio, baš teško je dopuniti. Apsolutno sam protiv toga da vakcina bude obavezna. Posebno ova i posebno sad. Razlozi su već navedeni, ne bih da ponavljam. A mislim i kada bi država to pokušala da uvede kao obavezno, nisam siguran da bi efekti bili pozitivni, da bi se nešto postiglo time. A to da li bi se postigli... Ali bilo gde, u bilo kojoj zemlji da vi pokušate da uvedete to kao obavezno, imali bi isti efekt kao u Srbiji. U to sam siguran. Dobro, doktor Žujević je rekao, nadam se da neće morati da bude obavezna. Da li vi isključujete bilo kakvu mogućnost da ova vakcina bude obavezna u nekoj fazi epidemije? Ja isključujem tu mogućnost. Mislim da je stvarno bi bio poraz. Apsolutno isključujem. Mislim da nijedna zemlja nije pošla tim putem i jasno je zašto nisu pošli. Zato što svi imaju isto stanovište. Valjda smo dovoljno zreli kao
kao društvo da shvatimo zašto je nešto potrebno, zašto je nešto važno, zašto je svima važno, zašto je svaki pojedinac treba da neke svoje, svoj neki egoizam, ali pogrešan egoizam, ispoljava na taj način što hoće po svaku cenu da bude poseban, drugačiji i da ima pravo na slobodu izbora. Znači, sloboda izbora je jedna stvar, ali kada pričamo, mislim, sloboda izbora, možemo pođemo od toga da je svako slobodno da se ubije. A treba podržavamo ljudi koji hoće da se ubiju. Znači, normalno da ne. Nego postoje SOS telefoni za takve osobe pa se pokušava da im se pomogne. Tako da ovdje je slična stvar, ako ti pokušavaš da ubediš druge, to je već opasna stvar. Ako pokušavaš još kao zdravstveni radnik da to uradiš, to je tek opasna stvar. Mislim, imamo doktora, pa će on bolje to da kaže sa esnafskog dela, ali ja to gledajući ovako malo sa strane, jer nisam baš direktno deo esnafa, ali to je za mene stvarno strašno. Da li očekujete da države i društvo na neki način ohrabruju ljude da budu vakcinisani, da se tako eufemistički izrazim, odnosno da onaj ko se ne vakciniše neće od strane države i od društva biti jednako tretiran kao osoba koja se vakcinisala? Znate šta, za to je prerano govoriti. Jedine privilegije koje može da ima, to je kad mi pređemo ovih čarobnih 50-60% kao Izrael, pa mi onda možemo da pričamo da li možemo mi sad vakcinisani nosimo maske, pa da počnemo da ukidamo na pojedinim događajima kogod je vakcinisan, ovaj da može da prisustvuje bez maske, ali to tek kad pređemo, kad dođemo do te čarobne cifre, ja mislim 60% doktore, to je ta cifra da pređemo blizu 2/3. Do tada mislim da nema razloga da pričamo ni o kakvim privilegijima. Evo, Vukadinović, vaše mišljenje o obaveznosti. Jedna informacija, dakle, Evropski sud je doneo presudu da je obaveznost legalna i legitimna. To je još jedan od bezbrojnih spinova koji se u vezi sa vakcinacijom šire i posebno sad sa ovom temom. To se nije odnosilo na novu vakcinu, nego načelno, dakle, načelno, naravno, da sad neka kuga zavada i da je smrtnost, ne znam, od ove ili neke druge epidemije 30% ili 50% smrtnosti, naravno da ima pravo i država i da nametne i silom. Ali mi ovde govorimo o nekim drugim stvarima, govorimo o malim procentima koji su naravno nekaj promil, ne procenat, promil smrtnosti, a ovde ipak nije promil, nego reći u procentu ili dva, što je strašno mnogo, ali ja kažem da je promil, ako sam ja ili moj neki vaš bližnji u tom promilu, njemu je to ceo svet. Dakle, to je ta surovost matematike i statistike, ali isto tako ne možemo i potpuno isključiti matematiku i statistiku. Ja sam to negdje citirao, ja sam uspeo da pomirim, znači ja jednim tweetom ili jednom izjavom uspeo da na sebe navučem gnev i vaksera i antivaksera, dakle istim rečima, istom izjavom. Ali ja pokušavam da budem te neki, ne znam da li glas razuma, ali crv sumnje, ako to može tako, da prosto problematizujem te mantre i primećujem neke tendencije, pogotovo na društvenim mrežama. Na sreću, to nije toliko masovno u društvu u celini. Mislim da su ljudi čak trezveni i vidjet ćemo vašu anketu, ja da čekam vašu anketu, uvek su zanimljive, a i evo sada posebno me zanima. Dakle, šta će građani reći? Ali moje iskustvo sa, recimo, Twittera, koji ima iluziju da je neka elitna mreža, što nije baš tako blizu istine, ali svejedno tako se oni na njemu, to je na Twitteru, tako sebe doživljavaju kao neku elitu, sam vidio da tu ima stvarno, kako neko, znači, izbegam tu reč, ali ludila, mislim, i na jednoj i na drugoj strani, pričom ne iznenačavam te stvari. Dakle, meni je drago što moji uvaženi sagovornici, čiji je to fah, također smatruju da vakcinacija ne sme i ne treba bude obavezna, ova konkretno sada, kažem da je smrt od 30%, da padaju i 50%, da padaju ljudi po ulicama, naravno da ne bi bilo antivaksera, svi bi se gurali u ovim centrima, tukli bi se ko će pre da dođe. Ali pošto je ovde stvar procenta, stvar statistike, stvar procene individualne, šta je veći rizik ili šta je veća opasnost, ja se slažem odmah da, ne znam s čemu ćemo pričati dva sata, da je verovatno vakcinacija rešenje i u svakom slučaju ne verujem u te teorije zavere, dakle, odmah se to razumemo, ne verujem u te teorije zavere kako će neko da nas ubije, čipuje, otruje i ta glupost. Ali mislim da u jednoj, da postoji, i to je sad već moj fakt, dakle, moj fakt nije zdravstvo, niti se guram to, ali moj jeste fakt društveni procesi, društvene tendencije, kolektivne društvene manije, društvene manipulacije, svega toga ima. Dakle, mislim da jedna psihoza uz ovaj zdravstveni
aspekt koji ide, išla jedna psihoza, pa jedna manipulacija, čak globalno, a i kod nas na nekom drugom nivou, kombinacija straha i ne znam nija čega, nekog komesarstva, nekog da... svakom trenutku, spasite, nasilje, totalitarizam, represija može da maršira pod različitim zastavom. Između ostalog i pod zastavom nauke. Kao i pod zastavom, ne znam, neke crkve, neke sekte ili neke ideologije. I bilo je i toga. Dakle, svedoci smo svi koji nas gledaju, pa i mi u studiju, da je takozvana struka jako lutala po pitanju ove ne govorimo o epidemije, ne govorimo se o vakcinacijama, generalno epidemije. Strašno je mnogo lutanja bilo. A uvek imate neke ljude koji nastupaju kao da je to božanska istina, dakle, kao da ne dopuštaju crv sumnje, senku sumnje na ono što je u tom trenutku važeća mantra. Pa se sećamo, pa samo godinu dana je prošlo kako smo malo trebali da bijemo ljude koji nemaju rukavice na rukama. Se odjedno više niko ne pominje rukavice. Pa neke druge stvari. Pa su išli, pa su prskali ulice gradova, sad se postoje to besmisleno, između ostalog je i kolega Šekler to pokazao svojim dugačkom tekstu na našem sajtu, Nove srpske političke misli, koji je inače bio najčitaniji tekst, mislim, na tu temu, ne samo na tu temu, nego svi su ga preneli, svi su ga posle toga pozivali i tako dalje. Puno je mistifikacije bilo oko toga. Da li treba maska? On tvrdi da treba maska. Ja verujem takođe da treba maska. Ja mislim da će ljudi nositi masku i kada ne bude obavezna, kad prenu ove mace i ovo da leti, mislim, ovo čudo, i mnogo ljudi alergično u Srbiji, svake godine sve više je alergičnih ljudi, tako da ja mislim da, hoću kažem, od ove epidemije neke stvari su i dobre, neke navike će možda, higijenske, možda dublje zaživeti. Znači, ima tu dobrih strana, ali je bilo preterivanja, bilo je kolektivne histerije, bilo je euforije, bilo je nečega što ja, kažem, iz ugla sad moje struke, koja nije zdravstvena, nije medicinska, prepoznajem kao društveno opasnu tendenciju. Drago mi je što ovde nema tih ambicija da sad, ali Bog mi na Twitteru ih ima. Obavezno, nego šta? Ako ne baš obavezno, onda žute trake, ili neke trake, da ne moraju budu žute, ali da stavimo da bi se razlikovali ovi koji vakcinisali, ne vakcinisali. Da, sada se govori o tim vakcinalnim kartonima, pasošima, zelenim pasošima. Dakle, da li je to budućnost, makar skora, makar u ovoj sledećoj fazi, gde ćemo razlikovati ljude koji su se vakcinisali i ljude koji se nisu vakcinisali? Pa pazite, ovo je, ko što rekao, vreme egoizma. U današnje vreme svako gleda samo svoju stražnicu, pojedinac pa i nacije, država. I dokle god država bude gledala samo svoju stražnicu, izvinite na izrazu, bit će priča i o zelenim kartonima ili COVID pasošima i tome slično. Morate da shvatite da svako društvo u Evropi, recimo, želi da sebe zaštiti od daljih problema. I oni će insistirati na tome da vi jedino kao nosilac takvog pasoša ili sa negativnim PCR testom možete ući kod njih, doći kod njih u goste. To je očekivano. Ja sam o tome pričao, ne znam, pre x meseci, pa su me, Đorđe, izvinite sad, ali neki analitičari dočekali na nož kao nepoznavaoca globalnih tekovina i ne znam, tokova. Ali nema se problema, sve. Pa ni vi ne odgovarate za sve doktore, ja ne odgovaram za sve. Pa ne, samo kažem da se ne vidite tu. Znači, to je nešto što je očekivano. Ja bih postavio drugo pitanje. A zašto mi puštamo bilo koga da uđe u ovu državu bez PCR testa? Čemu i gde je tu logika? Šta je odgovor? Pa ne znam, to ćete morati da pitate vlastodržice. Ima li objašnjenja krizni štab? Ne verujem, jer je to stvar politike. Vi ako želite da uđete iz Hrvatske, vi ćete morati da priložite PCR teste najstariji od 48H, ako ulazite iz Bosne i Hercegovine, vama ne treba ništa. Vi ste državljani nove zemlje. Vi ste vakcinisani, recimo vi, ja sam vakcinisan. Evo, javno da kažem. Mi ulazimo iz Hrvatske, nama će opet vlastodržaca da traži PCR test. Ako ga nemamo, a najverovatnije ga nismo radili u Zagrebu, ići ćemo u dvonedeljnu izolaciju ili ćemo morati da platimo 9.000 dinara. Da, naša država će nas oglobiti za 9.000 dinara da ne bismo dalje širili klice. Ako ulazimo iz Bosne, nama neće ništa trebati.
Jel to ima ikakvu logiku, ako u ovom trenutku situacija epidemiološka u Hrvatskoj bar duplo bolja nego u Bosni i Hercegovini? Nema nikakvu logiku. Znači, u ovoj pričama uvek imate neku stvar politike, nekih interesa, nekih zavičajnih možda emocija ili kako god hoćete. Ali to nema veze s medicinom. Ako mene kao lekara pitate, ja bih tražio i COVID pasoš i PCR test. Ili jedno, ili drugo, da bi neko mogao da uđe u ovu zemlju. Gde su onda granice, te COVID granice, pošto sada je i Crna Gora jedna od zemalja koja ne traži PCR test, to je demantovano od strane zvaničnika crnogorske vlade? Pa vi pitate za društvo koje živi od turizma. Ja ne znam jednu privrednu granu koja bi radila dole, a da to nije turizam. Ima država, ima zavisi... Jedna. Nije legalno. Da, da. Obavezuje brze glisere. Legalno. Da, ali dobro, kao i naše komšije Hrvati isto. Oni jako zavise od turizma. Njima turizam donosi milijarde godišnje dolara ili evra, kako god hoćete. I njihov nacionalni budžet ili državni budžet jako zavisi od toga. Ali... Sad postavlja se meni, ja bih postavio da sam doktor u Podgorici, opet pitanje šta mi je važnije, budžet ili ljudski životi. Jer ako se sjećate prošle sezone, Hrvati su imali prilično dobru epidemiološku situaciju do otvaranja granica i dopuštanja turista, a onda smo imali situaciju da su ljudi navrat na nos bežali iz Hrvatske, da su ih njihove matične zemlje pozivale da se odmah istog trenutka vrate nazad zbog tako eksplozivnog pogoršanja epidemiološke situacije. Zato COVID pasoši mogu da budu elegantno rešenje za takvu situaciju. Jer, ja ću sad dati jedan podatak, mislim, vama je članica, ja mislim da još uvek članica kriznog štaba DKT, svojevremeno rekla javno da i ako se vakcinišete, vi možete da budete prenosilac bolesti. Ja moram da je razočaram, to nije tačno. Možete da budete, ali vaša vjerovatnoća da od 100 vakcinisanih budete takav, neki slučaj 0,4%. To je na nivou statističke greške. Prema tome, vakcina može da bude sasvim solidno rešenje za našu epidemiološku situaciju. I ako imate COVID pasoš, vi možete slobodno da putuje, bar bi ja pustio bilo koga da slobodno putuje gde god želi. Dobro, da li smo mi bili spremni kao društvo i kao država, da ponudimo više vakcina da budu u opticaju kada je naše zdravstvo u pitanju. Odnosno, da li smo i tu možda lutali, da li su i naši građani bili zbunjeni, da li da se vakcinišu Pfizerovom, AstraZenecom, kineskom, ruskom vakcinom, a sve to uz nadogradnju, dakle, svega onoga što smo preživali ove godine dana epidemije, lobija protiv vakcine, nepoverenja u vakcine i u zdravstveni sistem i tako dalje i tako dalje. Ja prvo moram da dodam ovde sa aspekta veterine, pošto je interesantno iskustvo da podelim sa doktorom, po pitanju COVID pasoša. Mi u veterini, kad vi hoćete da izvezete krave ili da uvezete junice kvalitetne iz Austrije, iz Nemačke, vi dobijete debelu spisak analiza koje su urađene tamo. Životinje idu u karantin 40 dana, uzimaju se uzorci od njih i proveravaju se na sve te bolesti na koje su ti već nemački organi državni dali da je ona negativna i da nema toga. Ali ti ne veruješ tome, nego proveravaš sve ponovo. Za to vreme životinja se smatra da nije ušla u zemlju, ona je u karantinu kod vlasnika, gde je inspekcija došla i naložila da nema ulaska, izlaska, nema prodaje, nema korišćenja proizvoda, mleka, mesa, ničega, dok se ne završe analize. Znači, vi morate da proverite, ima prvo pasoš, ja bih ga nazvao kao COVID pasoš kod životinja, i plus vi to proveravate. Vi ako ćete sa psom da odete u Švajcarsku, i morate da imate nalaz da je pas vakcinisan od bestanja, da ima titar antitela taj, ne stariji od 2 meseca. I ne možete da uđete sa tim psom tamo. Šta sad ispada? Da sve zemlje sveta, a pogotovo Evrope, ne sveta, više vode računa o tome da unesu neku zaraznu bolest u populaciju životinja nego u populaciji ljudi. Pa zar to nije apsurdno? Znači, više štitim pse i krave moje nacionalnosti nego sopstveni narod. Pa to je totalna budalaština. Zato ja dajem za pravo ovo što je doktor rekao. Šta tu imam da čudno? Pa znači, mi za svaku životinsku vrstu, za kozu, za ovcu, daj verujete, mora da imate te papire. Mora da ima on papire i ti plus proveravaš to, polaziš od toga da možda papiri nisu u redu.
A zamislite to sad, kod ljudi, ti kupiš kartu i odeš u Indoneziju, odeš na Tajland, odeš u Južnu Ameriku, provedeš dva meseca, ne znam šta radiš, dođeš ovde, možda doneseš bilo koji virus, bilo šta, niko te to ništa ne kontroliše, ne proverava, ne bitno. Zato što smo navikli da živimo u svetu bez granica, da je ljudska sloboda, putovanje i kretanja neograničena. Imamo objašnjenje, krava nema novčanik. Neko mora platiti za tu kravu i te analize i sve ovo. A ovde kod ljudi mi polazimo od toga da samo oni imaju novčanike, nek se šetaju, nek troše lovu. Nek dođe samo taj sa novčanikom, nek troše. Mislim da je razlog to što krave nemaju svoj novčanik nego gazdin, a mi svi imamo novčanike pa je važno da trošimo. Znači, ljudski život je najjeftiniji. Izbor vakcine u svetlu antivakserskog lobija. Znate šta, mi nismo bili u prilici da možda izaberemo jednu vakcinu i da kupimo dovoljnu količinu. Tako sad ispada, ajde da ne budem ja pametan ili da je država pametno uradila, ja to ne znam, ali jednu stvar znam, da smo se opredelili za neko pitanje dok li bismo došli. Mislim da je ispalo sa puno sreće, da je ipak važno, da je imalo dovoljno vakcina sad, što su neke bile, ne znam, kineske, neke ruske, neke Pfizerove, AstraZeneca, nebitno je, imalo je vakcina da se obavi vakcinacija. Znači, ne kažem, i te vakcine imaju razlike u svojoj efikasnosti i u tome zašto je neka bolja ili gora. Doktor može bolje o tome da priča, ali znači sa aspekta veterine i mi imamo isto izbor vakcina za koronaviruse ko živim. Znači, nemamo jednu vakcinu, nego uvoze se različite, pa mi sad kombinujemo koji su nam sojevi bitniji, prisutniji, kad ćemo koju da damo. Znači, to i ko životinja postoji. Znači, ne smatram da je greška što ima više vrsta vakcina, mislim da je i za lekare mnogo komotnije, da može za neke slučaje mu je mnogo lakše da kaže, tebi je lakše da kažem, uzmi kinesku, ti možeš sigurno Sputnik, ti možeš, i postoje slučajevi gde tačno možeš to da kažeš. Znači, siguran sam da ne grešim. Mislim da nije greška. Bila bi mnogo veća greška da imamo samo 100.000 Sputnika. Da, da, pa to bi tek i tad nastao haos. Hteli ste da se nadovežete? Ja se ovdje slažem, ne samo sa Milankom, nego evo da, zaradno će biti jedina pohvala u toj emisiji vlasti, da je to, kad reći o tim vakcinama, tu ima drugačijih mišljenja. Ja mislim, znajući kako naš narod razmišlja, ja znam jer mi između ostalog posao i da testiram, ispitujem javno mnjenje, između ostalog smo mi krajem decembra, početkom januara imali jednu anketu gde smo pitali ljude između ostalog i to, da li će se vakcinisati ili ne, i ako bi, kojom vakcinom, mi jedini to imali, ili bar prvi, i bili su vrlo interesantni rezultati. Ti rezultati, kako rekao, mogu se tumače i ovako i onako, ali su vrlo pouzdani, procena dva može to da bude gore ili dole, ali pokazuje koji su mi zemlje apsurda. Znači, bilo bi logično da se ljudi opredeljuju, prema tome, ne znam, kao čuo sam ili priča se da je ova bolja za stariju populaciju, pa će uzeti, ne znam, blažaje, pa će, ne znam, uzeti kinesku. Da je ova možda jača ili malo nije preporučljivija, neka druga, reći će to već kolege, da je ona možda za one koji su u formi, da ove starije može da obori, neće reći ubije, ali barem da im napravi neke komplikacije. Međutim, ne, kod nas se ljudi opredeljivali po geopolitičkim simpatijama. Što nas to ne čudi? Ali to je, pravo ste, s jedne strane je nevjerovatno, s druge strane je logično. To je kriterij. Dakle, ljudi su se opredeljivali kao ono Zvezda Partizan, kao ono u filmu. Tri karte za Hollywood, ono društvo u Smrduši donjem ili već, ne znam, Donje polje ili Gornje polje, kad čekaju voz i gledaju kubansku krizu i gledaju sad da li će biti svetski rat i sad ne imaju svoje amerikanofile, imaju svoje rusofile, koji se svađaju, biju, a iz iste su porodice, uzbi budi rečeno. Tako da, i po tom kriterijumu i po tim nalazima se videlo koliko je paradoksalno, pametno, mada je to nužda, verovatno je to bila nužda. Sice okolnosti nisu znali vlasti da li će imati dovoljno ovih ili onih, ali ispalo je vrlo dobro. I mislim da to što i koliko ima, znači ima puno drugih grešaka o kojima ću govoriti i ja, pretpostavljam i kolege, koje mislim da je vlast napravila, ali ovo sa tom samoposlugom vakcina je dobro, jer je to smanjilo, ili za izvesnu meru smanjilo one koji ne žele se vakcinišu. Jer bilo je puno nekoj nebizidoških razloga, da je bila samo, ne znam, ruska vakcina, ovi zapadnjaci ne bih hteli. Da je samo Pfizer, ja imam mnogo koji veruju samo ruskoj vakcini. E sad, došla kineska najmasovnije, da vam kažem rezultate, evo da ne dajem. Prvo je bilo, znači, da li ćete se vakcinisati, neki 3/3, ali ne jednake trećine. 32% je reklo da hoće, da će se vakcinisati. To je otprilike i procenat koji sada gazi.
27% je reklo, 27% građana je reklo da neće, ne pada im na pamet, 27%. Mi punoletne samo pitamo, tako stari 18 godina. I najveća trećina, 37% i 38% je reklo, ne znam, vidjet ću, razmislit ću. I zapravo čita vakcinacija, ako je pametno vođena, i to nekoliko je posle vođena, osim ove ponude, osim ove samousluge, dakle, treba da bude usmerena na tu treću trećinu. Rečeno, čiji sam ja, evo, to malo ovde predstavnik, ali svejedno... Ona znači, trećina koja je neodložna. To je ta treća trećina, koji kažu, vidjet ćemo, ne znam, verovatno, možda, različno. Zašto su neodložni? Su odgovorili na to pitanje? Neki su komentarisali, su nije bilo zvanično pitanje, ali su uspud komentarisali. Ima različitih razloga. Ali prvo da sad završim sa ovom statistikom. Dakle, za trećinu nema problema, hoće šta god. Ova, kažem, ovi antivakcinski nastrojeni, nisu ni antivakcini u nekom ideološkom smislu, nego iz različitih razloga neće ovo. Ili misle da nije potrebna, ili misle da, ili se jedan manji deo misle da je štetna, ali prosto ili, eto, imaju boje se igle. Svakakvih razloga ima, na krajeva, kao i kad pitate za alkoholizam, mislim, to je sad posljedna tema i to je moj argument ili malo kontrargument ovim kolegama, ili za pušenje, mislim, ja sam došao sa Milankom, zajedno je pušio u kolima. Tako da ja isto mogu krenem da ugrožavam, ne znam, putnika. Otvorio sam prozor jedne. Putnika, sputnika. Dakle, šta hoću da kažem? Jako je relativno to kao egoizam, sebičnost, jer kao ovi koji neće da se klinišu, pa sad malte ne to da ih mi žigošemo, samo što im ono dange ne stavljamo na čelo. Nije baš to tako. Ima različitih razloga. Neki su, kažem, malo vole da se razlikuju, neki se plaše, neki su imaju neke bolesti pa se pitaju, treba im objašnjavati i otklanjati tu vrstu bojazni. Dakle, nije to isti stav, nije to isto društvo, pa da kažemo, svi iz istog razloga hoće, iz istog razloga neće. Ali samo da pređem na ove, sad unutar tog bloka koji hoće, pitanje je sledeće bilo, ako biste, kojom biste? Znači, kojom biste da ponuđeni? I što je interesantno? Skoro polovina, 48% je rekao da bi onda Rusku, ako bi morali da bi uzeli Rusku. To je otprilike taj procenat koji dobija SNS. Ali ne, nije prvi problem SNS, nego to je prikladni procenat koji generalno za najčvršće veze sa Rusima i tako dalje. To mi je to, ja znam da vi zapadnjaci od toga ste nesrećeni, ali to mi je tako, negde polovina ljudi u Srbiji su... Ja kao partizanovac sam naučio da budem u manjini, tako da mi to uopšte ne smeta. Da. Ja sam često u manjini, nije problem biti u manjini, samo pitanje po kojoj ostane. Pfizer je... Kako ste naši? Da, vaši stoji, pa onako, srednje. Žalostno, tanko dvocifreni. 10% je reklo, 10%... Vas dvojica, baš... Mi se znamo iz ovih emisija. Znamo se iz ovih emisija. Dakle, 10-12% je bilo tu negde za Pfizer. Doktori. Mi smo ih reklamirali, odnosno prijavili kao, odnosno stavili ponudi kao američku vakcinu. Pa sam onda zamenio neke kolege da sam napisao američko-nemačka, možda i taj procenat bio veći. Evo da vas častim sa 5%, možda bi do 15% porastao. Di beste, nemačka medicina je najbolja na svetu. Jeste, ali kad reč o vakcinama, ljudi imaju najviše poverenje u Rusku. Međutim, sad se desilo, to je ono što je zanimljivo i tužno i smešno. Dakle, i da, dobra, razumna četvrtina, recimo, 24-5% je rekao svejedno, primit će bilo koji, kao, bilo koji. I Kinezi su imali 2-3%, do 4 su bili za Kinezi. A u realnosti? E, to je, samo ću da kažem. U realnosti stigne milion Kineza i hteo, ne hteo, i ovi rusofili i ovi amerikanofili na kraju prime Kineze. I to je naša, pomalo, ne samo medicinska, to je naša, rekao bi, politička i geopolitička realnost. Ti se svađaš ili glasaš za Rusa, Amerikanca, na kraju dobiješ Kineza. Koji je, valjda što ja znam, nije se tako loše pokazao, to će već reći kolegi. Sad, znači, to je ono što se tiče statistike i to je ono što bi građani hteli. U stvarnosti su dobili to što su dobili. Ali što je još zanimljivo, i završavam tim, kada su sada birali, kada su birali, kada je bilo drugo pitanje, da li biste i šta biste, onda je broj ovih koji su protiv, koji su rekli da neće da dolazi u obzir, ili to je bila opcija, pao na 18%. Znači, za 10% je smanjen broj kad su imali mogućnost izbora. Tako da, rekao sam, obećao sam da ću pohvaliti. Znači, da izbor povećava. Znači, mogućnost izbora je na kraju rezultirala da i broj onih koji su eksplicitno rekli neću pauzu 10%. To sam htio da pitam doktora Šeklera, šta država može da uradi da ovaj stratum koji je neodlučan još uvek, dakle, da on postane ovaj prvi. Dakle, da odluči da se vakciniše, jer bez njega mi ne možemo da dođemo do kolektivnog imuniteta.
Po meni samo edukacija i širenje znanja i objašnjavanje ljudima. Po meni je to jedini način. Ja ne znam, možda grešim, možda sam previše imam neku iluziju, ne znam. Ali po meni je to jedini pravi način, jeste ipak edukacija. Ljudi drugačije će se ponašaju kad nešto shvate, kad razumeju. Samo uporna edukacija. Mislim, jeste sve postalo proizvod. U potrošačkom društvu je i vakcinacija prodavanje proizvoda. Mislim, tu je, sve mora da ima reklamu, propaganda. Mislim, ja to kad vidim, meni to smeta, realno. Ali možda je zato što to znam. Možda većini ljudi to odgovara, da on vidi neku reklamu pa na osnovu toga da se opredeli. Ali po meni, ovde ne bi trebalo da ima mesta reklame, nego znanju, nauci, objašnjavanju, edukaciji. Mislim, mi smo uništili naučni program, obrazovni program, dečiji program. Mi smo postali potrošačko društvo i uništili smo, ne treba u potrošačkom društvu da ti čovjek bude pametan. Jer to je u onim društvima izobilja u zapadnoj Evropi, dok je postao zli protivnik komunizam na istoku, onda je bilo bitno da demokratiju i stabilnost održava srednji sloj, znači intelektualaca, državnih službenika, lekara, zdravstvenih, koji to znanje i edukaciju širi na donje slojeve i na gornje. I na one koje odlučuju. Ali u potrošačkom društvu ne treba ti uopšte srednji sloj. Tebi treba samo da troše ljudi što više novca, jer budžet se puni ako trošiš. Ako je pala potrošnja, hvatanje za glavu. I u koroni samo je bitno da se troši. Imamo problem sa pomoćnim ovim, kako se kaže to, uslužnim delatnostima, zato što one teško mogu da se održe jer ljudi ne troše. Znači, samo je bitna potrošnja. A kad imate potrošačko društvo, onda ne treba pametan čovjek, nego da glasa na osnovu reklame, propagande, da se vakciniše na osnovu propagande, da kupuje toalet, papir na osnovu propagande, pivo, sve ostalo da radi na osnovu propagande. I zatupili su oni stanovništvo i mi smo zatupili svoje stanovništvo i zato imate antivakseri i u Nemačkoj, u Francuskoj i svuda, zato što i oni imaju isti problem. Zato što je nestao taj srednji intelektualni sloj. To je neka moja teorija, možda lupetam, ali ja to tako sagledam. Sasvim logično razmišljanje. Idemo na reklame, pa se brzo vraćamo u studio. Bez cenzure. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Nastavljamo razgovor o vakcini protiv korone. Doktor Žujević, da li država ima pravo na cenzuru tokom epidemije? Da li se time ugrožavaju prava ljudima koji žele, na primjer, da kažu da su protiv vakcine, da govore o štetnim dejstvima vakcine, da ima li tu mesta raspravi ili nema? Imam pravo na izbor, reče četnik pred partizanskim streljačkim vodom, 42. na Jastrepcu. Da. Pa ne znam, pitajte četnika. Ako društvene mreže, koje ovaj narod izgleda mnogo voli, pošto ga te mreže jako lepo hrane, ako društvene mreže uvode ograničenja, šta možete da pišete i kako pišete o COVID-19 infekciji, onda je to možda trenutak da se i mediji sa nacionalnom frekvencijom zapitaju možda o mogućoj korekciji uređivačke politike. Ja znam da današnji mediji žive od broja klikova, od broja pregleda, od gledanosti, ali to ne bi trebalo da bude razlog dovođenja na nacionalne frekvence vrlo nekompetentnih osoba, koje će vam možda izgledati zanimljivo, egzotično, renesansno zanimljivo, a u stvari vas truju lažima. Bravo. I ozbiljno ugrožavaju vaše zdravlje. Pričati o ličnim slobodama u društvu koje je možda etalon društva bez sloboda je malo cinično, znate. Mi bi sad ovde mogli da pričamo o kolačima, ali Dikiću, vi i ja nismo danas jeli hleba. Hleb je osnova, kolači su tek onako kraj te priče, balade. Ali čega se plašite ako su argumenti na vašoj strani? Ja se ne plašim ničega. Ja nemam problem sa strahom. A zašto ih onda sklanjate sa ove stolice pored vas? Koga?
Pa, ljude koji imaju različito mišljenje, ljudi koji kažu... I ako se dobro sjećate, baš je ta stolica i bila zauzeta. Zato je kažem onako... da se ova emisija zove bez cenzure, da se ova emisija zove bez cenzure, ali vi, da, vi govorite baš o nacionalnim frekvencama. Da, govorimo o nacionalnim frekvencama i to ciljano govorimo o nacionalnim frekvencama. I vi dobro znate zašto, za koju televiziju, ko, kad, niko ovdje nije mala beba, svi da. Mi znamo sve. Kao i ovi gledalci koji prate ovu emisiju. Ja nemam problem s tim uopšte, niti imam problem sa strahom, niti sa situacijom da su učili neke svoje znanja sa znanjem bilo koga od njih. Problem je samo u toj isključivosti i u stepenu agresije koju u njima postoji i u možda moći ubeđivanja neodlučnih ljudi. A to je bilo tragično. A da li je isključivost i na našoj strani? Pa nije isključivost, gospodine Dikiću. Vi ako krenete da objašnjavate naučno to, vi ste dosadni. Mnogo je lakše reći da virus ne postoji, to je prosta rečenica. Virus ne postoji. Imenica, glagol. To je to. Ja uvijek dajem primjer Borisava Pekića i Vojislava Šešelja u Rakovici 1991. godine. To je egzaktan primjer kako glupost... šarlatanstvo i geg pobeđuju mozak inteligenciju. Izbori decembra. Mi danas dižemo spomenik Borisavu Pekiću. Ne dao Bog nekoj budućoj generaciji da mi diže spomenik Vojislavu Šešelju. Izvršio bih se puko istog trenutka. Ali mi danas dižemo spomenik čovjeku koji je izgubio od Vojislava Šešelja, dragi moji. A vidjet ćemo koliko će spomenik biti Vojislavu Šešelju. Kad za to vreme dođe. Ogroman, verovatno. I koji će biti posjećeni? S ovim trendom skladno biće... Skladno konstituciju. Koji će biti posjećeni? Kiklop. Pa mora bude veliki. Ovo je uspešan književnik, ovo je bio uspešan političar. Tako da... Jeste i fizički bio krupniji, pa vjerojatno će biti veći. Nećemo u fizičkim... Pa, nedostacima to nešto. Zašto nedostacima? Cenzura? Usevi. Pa zašto? Pa dobro, i pisao i Šešelje. Jeste, ima brojan opus, da. A cenzura u vreme epidemije, da li biste seli, na primjer, preko puta nekog lekara koji tvrdi da je virus izmišljen ili da vakcine nisu bezbedne i tako dalje, i tako dalje. Znate tu agendu. Mene su lekari tolerisali i nisu me cenzurisali, obzirom sam ja veterinar, da budem iskren. Mnogi misle da su lekari najsuetnije zanimanje i profesija na svetu, što uopšte nije tačno. Ja sam se lično uverio u to. Uključio sam se u ovo više da učinim nešto još dodatno, zato što sam imao mnogo pitanja običnog sveta, pošto se i družim sa tim ljudima i po vokaciji i posla kojim se bavim kao veterinar, onda dosta sam u kontaktu i sa tim, da kažem, još običnijim svetom nego što jeste. I onda sam shodno tome napisao taj tekst i objavio ga kod Đorđa Vukadinovića na NSPM-u, koji uopšte nije bio tekst za tu vrstu možda portala, jer je se radilo o jednoj studiji onako na jedan prigodan način epidemiološkoj, virusološkoj. Međutim, Đorđe je pročitao i rekao da je dugačko, što jeste stvarno 26 strana, ali pročitao je za sat vremena i rekao ja sam ovde sve razumeo, ne vidim zašto ga ne bi objavili, i objavio ga je. I taj tekst je u stvari uzrok zašto su posle mene mediji pozivali. Ja sam onako totalno kolateralna šteta, slučajno se desilo jer je svima bilo interesantan tekst i povod za pozivanje je bio tekst. I kažem, u početku sam se čak i bojao kako ću da razgovaram gostom sa lekarima, misleći da možda će ljudi da kažu čekaj, šta ti pričaš, ti si... A ja sam se stvarno držao virusologije, držao sam se onoga što imam iskustva iz veterine, jer je to dragoceno i njima, jer oni nisu imali to iskustvo za ovu vrstu virusa kod ljudi, ali paralele su očigledne i postoje. I hoću da kažem, ja nisam cenzurisan od njih i nisam cenzurisan ni bilo koga. Pojavljivo sam se i na opozicijnim i na državnim televizijama. Pojavio sam se prvo istini za volju na N1. Znači, pozvali su me i posle te emisije odmah me zvao RTS isti dan za sutra. I preklapam se i sa najcrnjim režimskim, kako se to kaže, i sa državnim, i sa privatnim, i sa opozicijnim. Nigde nisam imao problem, pričam isto i pričam istinu. Što bi rekao doktor, pričam naučnu istinu. Ja se trudim da ispričam malo na zanimljiviji način i jeste nauka dosadna. Jeste nauka dosadna, a najlakše reći virus nema, stvarno, kažeš nema, pa mene baci u problem da ja tebi dokazujem kako postoji. Ali vi to fenomenalno... A ja to ne mogu da ti dokažem,
Zato što to nije tako jednostavno. Ali vi to fenomenalno iskoristite svoje argumente i ako on želi da bude zanimljiv time što će reći virus ne postoji, vi ga učinite... Ne bojim se ja takvih ljudi, daleko od toga, imam ih ja kao sagovornika, onako što bi se reklo u ofu. A da li ste vi vakcina za antivaksere, onda medijska? A znate šta, oni kad provedu dovoljno vremena sa mnom, se vakcinišu. Da vam kažem najiskrenije. Evo, 2 sata traje emisija, možda će Đorđe... Ne, Đorđe će da se vakcinišu. Jeste se vakcinisali? Pa doktor je donio vakcinu. Ja sam prvo čekao Vučića, pošto je on rekao da čeka da, ono, da ne bi rekao sigura. A Vučić je za vas autoritet, pa vi... Ne, nego da taj demagoški izbije madu, prvo, zaista nisam opterećen time. Mislim, ja sam filozof po obrazovanju i Sokrat je vremena rekao da filozofirati znači navikavati se na smrt. Dakle, mi, kako rekao, stalno živimo sa tom mogućnošću smrti. Neki su ove epidemije spoznali da su smrtni. Drugo, ja sam i religiozan, loš sam u tom pogledu, ali svejedno, i hrišćanin sam, i pravoslavac, pa i po toj religijskoj, i po filozofskoj osnovi, za nas smrt nije nešto strašno. Naravno da je strašno, strašnije kad je reč o nekom bližnjem, tako da, sobstvena, uvek smo svesni, pogotovo u starom svetu, možete pogazi, udari meteor, pogazi kamion, autobus, onaj, koji je pominjala premijerka kad je objašnjavala tu razliku u povećenom broju, kao to ako malo umrlo od korone, a povećena smrtnost, pa kaže, ljudi nastradaju. Da vidim da niko to za vakcine nije rekao, neko se vakciniše, udari ga autobus, niko neće reći je umro od vakcine. Da. To je isto kao i za koronu. Ali ovo hoću da kažem, zaista je Milanko Šekler i taj njegov tekst su primjer kako se bori sa neistomišljenicima. Dakle, taj tekst je imao sa deljenjima, ne samo kod nas, nego i oni koji su sve prenosili, a Bog te pita koji su sve prenosio, delio, po društvenim mrežama i portalima. Prevedeni milion... na makedonski, na slovenački, u Bosni je, dakle, to, da ne verujete. Znači sve, ne samo u Srbiji, nego u eksiju. Svima je falio taj tekst. To je preko milion, sigurno više od milion ljudi je to video tekst. Zvali su ga, dakle, meni su zvali ljudi, tražili njegov telefon odmah posle toga, Nataša Miljković, bukvalno istog dana, mnogi drugi novinari, posle je to zavrtelo. Tako da, iako, pazite, neke stvari, većina stvari mi je bila ubedljiva i dopala mi se. S nekim stvarima se možda i nisam slagao, negde mi je otvorio oči oko nečega, objasnio je, e sad, ali to, taj uspeh Milanka Šeklera i ta slava njegova koju je imao, sad je već malo potamnila, pošto sad ima oni koji kažu dosta, brate, njega, kao što svakome, za svakoga kažu, ali ga i mnogi i jako cene i s razlogom. Ali, budemo pošteni, to što je Milanko Šeklera, naravno, nije on pao sa neba, nije on veterinar, mada ja često kažem da svako ima svog izabranog lekara, ja imam izabranog veterinara, to je zapravo Milanko. On je naravno jedan veliki stručnjak, virusolog i tako dalje, i on se bavio koronavirusima, dakle, ukrivo svoje struke, i tim slepim miševima koji su sad postali čuveni, on se bavio time, znači, godinama unazad. Ali, svejedno, to što je on i taj njegov tekst pobrali toliku slavu, to je zapravo pokazatelj da struka, ova užem smislu reči struka, nije obavila dobro svoj posao. Ne bi taj tekst imao takav odjek da su lekari, krizni štab pre svega, država krizni štab, a krizni štab je emanacija struke, ovde je bila bar prethodnih godinu dana, nije dobro obavila posao, možemo li da imenujemo ili ne. Neki su on simpatični od tih doktora, neki manje simpatični, oni su postali neka vrsta medijskih zvezda, ne pominjem starlete, ali evo, sportskih zvezda, i imali su oni nekog svog, kako bi rekao, šarma i na kraju kraja neki su postali ministri umeđu vremenu, nemojme zaboraviti, neki su dobili ordenje, ali su oni u osnovnoj stvari, edukaciji, jako loše obavili posao. I zato je potreban bio Milanko Šekler i zato su ga toliko zvali, ne zbog toga što je samo nešto lep ili jako atraktivan i treba im, ili ga što neko gura njega, jer je trebao neko normalnim rečima, a opet stručno je normalnim rečima da objasni. Mene je znači u mnogo čemu, da nije objasnio zašto mu treba ipak maska. On je pravi primer zašto, kako nije dovoljna samo suvoparna nauka i struka, već u ovom periodu kada milenijalaca, postmoderna i tako dalje, neophodno je naučnu informaciju dobro upakovati i predstaviti narodu. I zato ga antivakseri, recimo, mrze više nego doktora Kona ili šta ja znam, oni njima ne smetaju. Kažem, on je vakcina za antivakser. Trapa objašnjenja ovih iz kriznog štaba, uključujući tu i predsednika svega u Srbiji, zapravo generišu, oni su hrana, oni su raj za antivaksere, zato što iritiraju, zato što su ili abstraktni, ili su agresivni, i tako dalje. A kad Milanko onako
pre izokola, pa sa razumevanjem, počne to da objašnjava. Ali nikako da se... Pa nismo se dovoljno družili u poslednje vreme. Dakle, čekao sam predsednika Vučića, a onda sam čekao Sputnik. Dakle, sad su se stekli uslovi. Ovo je vaše. Znači, čekao sam. Ali opet ne zbog mojih, nego što sam sabra odzeo, pitao ljudi... A nemoj da bude sad da čekate Sputnik Light. Neće Light. Vratite lajku. Molim? Lajku da vratite. Lajk je odigrao svoju ulogu istorijsku, tako da sam Sputnik, sam od onih koji se razumeju, osim mojih prijatelji, moram da vam tajnu, to je neki od vaši, veliki evrofili i evroatlantisti i tako dalje, su takođe uzeli Sputnika, neće nam rečeno. Neće vam dati imena. Je to čudno da od naših postanu preletači, pa nemojte, molim vas. Nisu preletači, nego sam uzeli najbolju vakcinu. Ja moram sad da se umešam, nemojte tako da pričamo o vakcinu. Da vam kažem, sad za Sputnik to, pogotovo što ste rekli, mislim da ministar zdravlja Nemačke, koji kaže da su 30 miliona doza naručili od Rusa, da su spremni da samo mole Brisa da ubrzaju registraciju, jer mislite da je to politička odluka? Da je to preletačka odluka Nemačkog ministra? Ne, to je interes zdravlja. Svaka vakcina je dobrodošla i... Doktor će tu bolje da kaže... Registrovana. Tako je. Ok, registrovana, to smo... Sa dozvolama adekvatnim. Samo to. Samo to. Hajmo o bezbednosti. Dakle, Đorđe Vukadinović je jedva čekao anketu, pa evo idemo upravo na nju, Glas naroda. Da li su vakcine protiv COVID-19 bezbedne i koliko nas mogu zaštititi? 4 minuta 32 sekunde. Jedva čekam komentare naših gostiju na vaše odgovore. Bez cenzure. Pa ne mogu da zaštite nikako. Prevara na svetskom nivou i taj i COVID i sve opšte. Moje lično mišljenje. A ako neko hoće da se vakciniše, nek se vakciniše. Nemam ništa protiv. Ja neću. Smatram da su ovo sve apsolutna prevara. Znači, oni doktori su budale što su 20 godina pravili vakcinu, ovi su pametni i za pola godine napravili. Pa čeka onda i Tesla budala i Pupin, svi ti nauči, sad ovi novi što se rađuju se pametniji. Toliko od mene. Pa to je svačiji izbor, a da li su bezbedne, pravo da vam kažem, ako se svi vakcinišu, vakcinišu ću ja, nije to problem. Mislim da mogu da su bezbedne. Moje mišljenje o vakcini jeste da su, aj kažemo, bezbedne, da, ali da opet treba još uvek da se ispitaju njihovo dejstvo. Pa ja nisam stručnjak za te stvari, ali preporučujem svima da se vakcinišu iz... Razloga što jedino to, ja mislim, da može da spreči dalje širenje ove epidemije. Pa ja verujem da jesu bezbedne i da mogu da nas zaštite, koji svaku gripu, mislim, inače i to je grip, po mom mišljenju. A da li vi mislite da ja kao laik, ja se ne bavim medicinom, mogu da dam odgovor na ovo pitanje? Kada lekari ne znaju da nam na to odgovore i ja lično sam veoma zbunjena jer sam primila prvu dozu vakcine i pred drugu dozu sam... se zarazila. Tako da ne verujem za sada u vakcine, ali ću se verovatno revakcinisati pošto se bavim takvim poslom kojim se bavim. Ali medicinare bi trebalo da pitate. Ja mislim da mogu da me zaštite, verujem struci. Vakcinisan sam. Ne bih dao informaciju o tome, jer ne znam prvenstveno. A otkud ja to znam? Ja nisam lekar. Vaše mišljenje? Ne znam. Vakcinacija je individualna stvar svakoga, mene ne interesuje ko se vakcinisao, nije. Da li imate saznanja da su vaši prijatelji koji su se vakcinisali i revakcinisali ipak zaraženi koronom? Ne, samo imam prijatelj ujaka koji je recimo vakcinisan Sputnikom, ruskom i jedva preživeo. Dobro, ima godina, ima godina. Mislim da nisu bezbedne i da ne štite ništa. A da li imate saznanja da su vaši prijatelji koji su se vakcinisali i revakcinisali ipak zaraženi koronom? Pa čula sam par slučajeva, da. 80%. Da su, ne znam, ne mogu da još svoje mišljenje, ali mislim da nisu baš toliko koliko se forsiraju. Za sad ja sam primio i vakcinu i revakcinu, mislim da dobro mi je. Ne mogu da kažem da mi loše, nisam imao nikakve simptome i to je to. Pa ja mislim da nisu baš bezbedne. Zato što smo već koliko puta na televizijima videli čim se vakcinišu, ono nešto loše se desi. Ono neke kritike vezi te vakcine i tako to. Mislim,
ja sigurno neću vakcinisati, to sigurno. Pa najbezbednije koje mogu biti. Ne možemo tražiti ni od kakve vakcine bolje od ovoga. Sve jedno nam je koja je. Mi smo dobili kinesku, tražili smo rusku, nismo mogli skoro 4 nedelje. Sin je došao, prijavio se i došao posle 4 nedelje. Tata, mama, ja ću vas prebaciti na kinesku. U roku nedelju dana prvi sam bio ja, pa onda je bio on, pa onda supruga. I dobili smo u roku od 2,5 nedelje otprilike i drugu. Bezbedni smo, osjećamo se bezbedni. Ili ako nešto dođe, neće biti sasvim blago. Pa, nisam siguran baš. Ne znam, nije tačno baš. Da li imate saznanja da su vaši prijatelji koji su se vakcinisali i revakcinisali ipak zaraženi koronom? Pa imam, da tako pričaju sad. Da li tačno, da li nije, ne znam. Da. Neko kaže da ne vrede vakcine, neko kaže vrede. Ne znam, nije tačno. Bez cenzure. Idemo odmah na komentare. Gospodin Vukadinović je nestrpljiv da kaže svoje mišljenje o anketi. Pa ja, kao i obično, slažem sa većinom gledalaca. Mislim da su vam dobre te ankete, to sam već pominjao. I pohvala onom ko radi, to je s vašim kolegama koji spremaju te ankete. Odnosno, mislim da je dobro uhvatila tu dilemu i to kolebanje koje postojeći pravi širok spektar zaista onoga što ljudi misle. I zbunjenost, i oni koji nemaju dileme, i oni koji su sigurni da neće, i oni koji se kolebaju. Tako da, mislim da je u tom pogledu dobro ilustruje ta anketa i ovo čemu smo pričali. Dakle, da, nikada nije dosta ljudima objašnjavati, s jedne strane. Dobro su ta objašnjenja ubedljiva, a ne ideološka i ne preteća, ali C, ili možda na prvom mestu, ima dilema, ima slučajeva koje ne možemo sve gurati po tepih. Dakle, ozbiljan broj ljudi, to će znati kolege, ili barem ne beznačajan broj ljudi se zaista zarazio nakon prve doze, ili čak i nakon revakcinacije. Za slučajke to vjerojatno nije neka velika misterija, ali s obzirom na onu propagandu, zato ne bih preterivati ni u čemu, to je moje osnovno nekako stanovište i životno i političko. To je najavljivano kao spas te vakcine. Dođe vakcinacija i gotovo. I za tebe koji su vakcinisao i za čitavo društvo. I ljudi su onda shvatili da ako si vakcinisao ne može da se razvoliš. I onda se ispostavilo. Što niko nikad nije rekao. Ali jeste ta atmosfera je ispostavila. Valjda da bi se postakli što pre da se vakcinišu. I onda nastupi ovako, svako zna. Kao što ta priča da ne postoji virus, ja mislim da to stvarno baš već teško pije vodu. Većina ljudi zna i veruje da postoji. Možda se sad ima dilemu koliko je fatalan, koliko nije, ali nije bezazlen i nije obična gripa, bez obzira što su i neke kolege, moje, a boga mi i kolege od mojih sagovornika, bile skloni to da relativizuju. Dakle, ne, nije opasan je. I mnogi su, tako, nažalost, umrli i odneo ih je taj virus. Ali isto tako je činjenica da vi ne možete to tretirati kao kugu sada koja otprilike padaju po leševi po ulicama i sa druge strane ne možete, možete kažete kad se bereš i oduzmeš, odvagaš, bolje je vakcinisati se nego ne vakcinisati. Ali to propagirati kao čarobni štapić, to nuditi kao eliksir je ponekad postane kontraproduktivno. Jer kao što skoro svako ima u porodici nekoga ili u svom okruženju ko je bolovao, ne znači da je svako i umro, ali je bilo svakog slučajeva za koje većina nas zna, tako, boga mi, mnogi imaju slučaj nekog ko je vakcinisan ili čak revakcinisan, a oboleo je. Da li lakše ili teže? Pričat ćemo i, dakle, bolje to i da se objasni slučaj, što je meni usrećeno Milanku Kolima objašnjavao, između ostalog, i dao neki argument koji nego da kaže da to ne postoji. Ili kao to neki izmišljaju. Dakle, pravih antivaksera je jako malo i mislim da nisu oni ti koji zavode ili ne znam šta mase privlače na svoju stranu, nego konfuzija koja se širi iz redova struke ili oni koji nastupaju u ime struke nije mala. I da ne pominjem ponovo čuveni krizni štab, ali ne samo krizni štab, i da je tu, na kraju kraja, jedno malo pitanje, da li postoji statistika, da li kolege znaju, i nije mnogo reklamirano ako postoji, koji procenat lekara se vakcinisa. Pa i do toga da pođem. Svako zna lekar, pa vi ste lekar, ja sam ovde stvarno diskriminisana, imam 3 lekara. A gledajte na to filozofski.
Gledam na to filozofski. Dakle, koliko u vašem zdravstvenom centru ima vakcinisanih, odnosno nevakcinisanih lekara? Vi ste glas jednog filozofa, sociologa, građanina, istraživača javnog mnjenja. Koji pokuša da razume oni koji imaju dilemu. Upravo to. Upravo. To upravo. I odgovorite na moje pitanje, ne sad da mislim. Ajmo da vidimo prvo komentar na anketu. Da vam kažem, prva stvar, niko nikad nije rekao da je 100% efikasnost vakcina. Ako je efikasnost 85%, to znači da će od milion vakcinisanih 150.000 ljudi da se zarazi. Jer sad to je jednostavnije. Ili od 4 miliona zarazit će se 600.000 ljudi. Volim da bude veća brojka, da bi ljudima bilo jasno. Znači, to je, i u veterini se to dešavalo. Mi smo mnoge bolesti iskorenili upornim vakcinisanjem, pri čemu je efikasnost i vakcina bila oko 70%. Samo 70%, ovde je veća efikasnost. I uspešno vakcinacijom iz godinu u godinu je, recimo, eliminisana klasična kuga svinja. I sad ne postoji. Sa vakcinom koja je 70% efikasna. Znači, mi pričamo, a ovde pričamo o vakcinama koje su od 80%, doktore, do 95%. Znači, prva stvar. Druga stvar, kaže, na brzinu napravljene nisu ispitivane. Ranije je trebalo mnogo vremena. Potpuna budalaština. Ove vakcine su napravljene brzo, isključivo zbog sledećih stvari. Kineska je zato što je koristila standardnu proceduru za pravljenje inaktivisanih vakcina. Ta tehnologija je poznata 70 godina. Koja je razlika da žena skuva slatko od šumskih jagoda i od šumskih kupina? Jel ima neke razlike bitne? Nema. Znači, stavlja se šećer, opere, stavlja se, kuva se, krčka se dok se zgusne. To je to. Znači, tolika je razlika između vakcine za grip i ove kineske inaktivisane vakcine. Tolika je razlika. Znači, šta je tu trebalo 20 godina da se ispituje? Ništa. Samo je trebalo se nađe virus koji hoće da se množi u veštačkim uslovima u dovoljno brzo i dovoljnu koncentraciju virusa da se postigne da bi se taj soj koristio, da bi bilo ekonomski isplativije, da ne treba ti 3 meseca da se nešto umnoži, nego je povoljno za 7 dana. Što se tiče ruske vakcine, na toj platformi jedna veterinarka koja je iz Srbije, koja je dugo radila u Australiji, zvali su je korona kraljica, bavila se infektivnim bronhitisom koji je koronavirus kožovine. Ona je pravila vektorsku vakcinu 2002. To je princip na kome je napravljena vakcina za ljude Sputnikov. Znači, ona je radila eksperimentalne još 2002. To je 2 decenije poznata tehnologija. Rusi su na tom principu napravili vakcinu protiv ebole, na tom principu napravili vakcinu za MERS i falilo im je godinu dana da je registruju. I onda se pojavila korona. I zato su oni vrlo brzo izbacili vakcinu. Zašto? Zato što je kao da imate automobil, napravili samo promijenite farove. Eto, to je toliko bilo komplikovano, zato su izbacili prvi registro i toliko hrabro je pustili u promet da se ceo svet bunio i svetska zdravstvena, kako to nije ispe... Oni u stvari totalno na istom principu, MERS je isto koronavirus. Znači, bolest koja ne postoji. Oni su je pravili u naučne svrhe da imaju to spremno i posrećilo im se, naleteli. Pfizer i taj princip pravljeno je dugo pokušavan da bude rešen, ali je postavilo nekoliko tehnoloških velikih problema koje su izgleda rešile velike pare. Zato što su kupili malu, zato postoji 2 naziva. Mi pričamo Pfizer, BioNTech. Znači, jednu kompaniju je kupio Pfizer koja je imala tehnološko rešenje i još jedna koja se ne pominje naziv, koju svega 3 čoveka, vlasnici za milione su otkupili, koji su rešili, da ne komplikuje se za vaše gledalce, ali su na vrlo elegantno rešili, ja mislim da je to za Nobela. Kako da reše problem da taj RNK messenger se brzo umnožava? Prema tome ništa nije sprčkano, to je godinama su ljudi radili i pravili. Pa niko ne bi mogao da se igra sa ljudima. Pa mislite da Biden svoje ljude hoće da ubije, a Putin svoje ljude? Pa da li ste, a Kinez hoće da ubije svoje? O čemu pričamo? Znači, to je decenije nauke. Druga stvar što je ovde sada, fondovi za pravljene vakcine su bili nebo granica. Znači, ti dođeš u državu i koliko para, on ti kaže napiši. Nemoj toliko, dodaj 0. Pa to je tako izgledalo. I bespovratno. Ako napraviš, napraviš. Ako ne napraviš, ništa. Takvi su ugovori bili. Prema tome da to ljudima bude jasno. Vakcine nisu napravljene na brzinu. Vakcine ne štite 100%, ali ni jedne ne štite 100%. Vrlo su retke vakcine koje imaju tu, to je taj nulta tolerancija. Bukvalno svaki koji je vakcinisan stiče imunitet. To je vrlo, vrlo retko. U nauci je to vrlo retko. 100% u nauci je vrlo retko. Da li ćemo ja i Đorđe se vratimo za Beograd i doktor, ni to nije 100%. Nije 100% zare, ima neka 0, 0, 0, 0, 0, 0. 33% neće. U
Gospodine Žujoviću, vaš komentar na anketu? Tug. Tug. Evo, vidio se u prvog momka, recimo. S kojim stepenom samopouzdanja čovjek priča o nečemu što vjerojatno ni u Mikijevu Malmanahu nije pročitao. Ali on zna to. On je protiv. On neće. Mislim, sad lako je biti u njegove poziciji i pričati da sam ja fulao. Nisam se bavio vaspitno-obrazovnim poslom. Treba da ga posadim na koleno pa kažem, ajmo sine. Idemo prvo jednačine s jednom nepoznatom, pa ćemo onda da idemo na linese, pa koje teže beskonačnosti, pa ćemo onda da idemo. Svako od nas je to prošao. Nikome od nas ovde škola nije bila laka. Ali smo imali snage, te mentalne, tu volju u sebi da se punimo znanjem. Nikome ovde nije bilo lako. Niko nije rođen pametan, i načitan, i školovan, i uspešan. Svi smo pravljeni. Pravljeni su nas decenijama. I sad iz najbolje namere dođeš i čoveku pričaš šta može da očekuje, šta su dobre strane, eventualno loše, a on dođe i ti ćeš meni, pa ja znam, Soroše plaćeniče, izdajniče, gnjido. Samo pročitajte komentari ispod ovog videa i sve će vam to biti jasno. U kakvom društvu živite. Ja se ne bih složio sa kolegom Vukadinovićem da je osnovna greška u nama. Nije u nama, jeste, bilo je malo obrazovnih emisija. Koliko sam mogao i koliko je mogao, radili smo. I nismo zaslužili ovo sad dole što piše. Nismo zaslužili. Jer posle 5 godina, gospodine Dikiću, ako slučajno sretnem nekog od njih dole, u kafani, svi će reći, Dravičko, Ramajstre, kako si? Znaš, niko neće reći, mrzeo sam te, mrzim te i sada. Nema šanse. Nema šanse. E, to je taj karakter neki u genu, u genomu Srbalja ili Soraba, što ne valja. Što smo takvi isključivi, kad ti priđeš sa najboljom namerom nešto da mu objasniš. Ja nisam popio svu pamet ovog sveta i od ovog čoveka mogu svašta da naučim. Od njega i od njega mogu svašta da naučim. I to kad sedim sa njima, je za mene blago. Ja ću da sedim, da ćutim i da ih slušam. I da upijem to šta mi pričaju. Jer tu veštinu koju on ima, ja neću imati nikada. Mogu samo nešto da naučim od njega. Možemo da se ne slažemo i politički, i sportski, i muzički, kako god hoćeš. Ali on ima jednu esenciju znanja koja je meni vrlo primamljiva. Ja volim da znam to što on priča. O njemu... Ukrašću ti ga. Možemo zajedno, ako da svi kim mali djelom da... Do mene sve na prodaju, tako. Tako kažem. Zadovoljstvo je, kako rekao, ali ovo je već spremnost na dijalog, na prihvatanje tuđeg mišljenja, a to nam nedostaje. Naravno. I to ne znači, vama je bilo bolje za emisiju sad da umesto mene sedi tu neki pravi ozbiljni antivakser, ili bi meni bilo bolje da sedi neki ovih komesara, ovih COVID komesara, kako ih ja nazivam, i meni bilo efektivno, ovako je teško. Gledoci, neće možda biti dovoljno zadovoljni, jer smo sad nešto jedan drugom rekli sve najgore. Ne pljujemo se dovoljno. Da, i to je mnogo atraktivnije za publiku i za te lajkove i klikove. A možda ne bih se ja složio sa vama. Pa ja se nadam da ste i u pravu, ali ono što gde hoću malčice da repliciram ili mali amandman, ovo što kažete, jeste, ima tu i do nas i do karaktera i stvarno smo težak narod. Ali hoću svoj primer, već sam pomenuo Milanka kao prosto ga ono obožavali, onda kritikuju, ali svako odvoji uvod da čuje čak i im se sviđa ili ne sviđa, bez ova kojem taboru pripadaju. Iz moje struke sad, dakle, moje iskustvo na tom Twitteru, na toj društvenoj mreži, a i ne samo tamo, ja, recimo, kažem nešto što je elementarno. Elementarno, mislim što je bilo pandan u vašoj struci nečeg elementarnog. Recimo, baš anketa i kažem, veoma ćete shvatiti zašto na tom insistiram. Pokazuju istraživanje da starija populacija, ne znam, 60+, ono ubedljivo, nadprosečno glasa za SNS, za naprednjake. I isto tako da manja obrazovana populacija nadprosečno glasa za
za ovaj SNS. Znači, to je elementarno, bukvalno, i nema tog istraživača, svako ko je zavirio malo to, to zna. A čak ne trebam istraživanje, znamo ju. Da. Ispod toga, kažete šta će lajkovi, ispod toga meni komentari stižu. Sram te bilo, Njido. Evo, ja sam kao ono, penzioner, imam 70 godina, ja sam protiv Aleksandra Vučića. Moja majka, neko se kaže, ja sam najmlađi, moja majka je protiv. Svaka, znam, čoveče, pa ne. Svaka generalizacija upravo je to. Zapravo netačna i nepotrebna. Ali hoću da vam kažem, znači neću što je toliko elementarno. Ja sam digao ruke od toga na Twitteru, objašnjavam rezultate istraživanja. I strašno je bilo, bio sam deprimiran, pa neko, čekajte ljudi, pa ne znači da niko nije, govorimo o statističkim veličinama, to je kao i procenti da, kao efikasnost, za da. Vakcine. Ali šta je mala utešna varijanta? Znači, to je strašno i to je deprimira. Ali posle nekog vremena, nekoliko godina i tako da sam postigao u toj ograničenoj uzorku, ograničenom uzorku tih mojih pratilaca na Twitteru, da i oni koji se ne slažu sa mnom, isto to odvoje uši, ja kažem, šta kaže Đorđe, kako stojimo, kako je stanje. Dakle, ovaj, ne sve, bit će oni koji će pljuli. Posle koliko godina, preko. Ako preživiš, pa ko u Twitteru. Ali hoću da kažem, moje iskustvo je da ipak se isplati to mukotrpno prosvećivanje, objašnjavanje, mada i oni koji će reći šta ti znaš i ljucnuti ili još opsovati. Idemo na blok reklama, na polovini smo emisije. Odgledajte reklame, brzo se vraćamo u studio. Bez cenzure. Hvala što ste sa nami posle reklama. Nastavljamo emisiju Bez cenzure, razgovaramo o vakcinama. Doktor Žujoviću, postojala je jedna tema koja kaže opasno je obavljati masovnu vakcinaciju u sred epidemije, da se tako stvaraju novi sojevi, poput, ne znam, južnoafričkog, orejskog, srpskog soja na kojem ste upozoravali. Da li je istina? Jeste, mi smo to već prošli. Prošli? Mi smo prošle godine imali baš jedan unikatni soj, nikad zabeležen u Evropi, takozvan Darin soj, ostavljenog virusa. Taj soj nigde nije zabeležen u Evropi, osim u Srbiji. Bilo onako endemska vrsta, što bi rekla gospođa Mila Alečković, endemski virus, ovo je endemski soj koji je onako baš harao Srbijom u tom periodu uoči izbora. I onda je tajanstveno nestao. To je soj koji je sklon samoubistvu posle izbora. Znači, tako da dešavalo se, znači... A kada ostavite šalu po strani? Ne, nije šala, ja ću to da upišem u neki udžbenik, sigurno. Pa ne bi profesorka valjda lagala, šta pričate to, Dikiću. Znači, ako je ona rekla da je oslabljen soj, onda je soj oslabljena. To je vrlo specifičan soj virusa, znači. Koji je koštao par hiljada života ovaj narod, ali dobro. Sredili smo ga. Da li će novi, sad neki drugi soj, možda konov soj da se pojavi, ne znam. Ali to je vrlo normalna stvar u prirodi. Virus gripa menja svoje karakteristike pri transmisiji sa čoveka na čoveka. Slično se ponaša i koronavirus. Ovaj virus nije ni po čemu toliko specifičan, osim po nekim stvarima, ja, tom agresivnom napadanju donjih respiratornih puteva, poput MERS-a, recimo. MERS je bio toliko ubistven da nije mogao ni da se širi, jer on je ubijao domaćina, što nije baš normalno u prirodi. Svaki parazit ili strani organizam pravi neku kompatibilnost sa domaćinom i neki prećutni dogovor, da ga ostavi u životu, da bi on mogao da ide dalje. Kao jednu odskočnu dasku, da se širi dalje. Ovaj virus isto menja neke svoje karakteristike. Znate, on promeni svoj neki proteinčić u omotaču, neki glikoprotein ili neki molekul masti ili šećera, polisaharidni, neku komponentu, i on će se menjati. Da li ćemo mi kao Srbi imati neki specifičan soj poput našeg srpskog gena koji nas je branio tako uspešno od virusa, toga ne mogu da daš sad da vam kažem. Sad šamarate ali, drugog predstavnika. Ne, ne šamaram nikoga, nego samo iznosim medicinske činjenice. Znači, ako se sjećate, mi imamo gen koji nas brani. A vrlo dobro se sjećate. Vi se sjećate da žene to ne napada, da su deca bezbedno. Ovo jadno pače ljadi što nam umre sada ove nedelje, to je statistika, kolateralna šteta. Ali mi ćemo i dalje da slušamo zanimljive sagovornike, smejati se široko otvorenih usta i tresti grudima, ha, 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 kako je sve to zanimljivo. Pa ljudi, nije zanimljivo, od ovoga se umire.
U ovom trenutku nijedan KBC u Beogradu nije ništa drugo nego COVID centar. Vi sada ne možete ništa da se lečite ili nigde da se lečite osim kod privatnika. Ne zato što mi to hoćemo, zato što ja volim da mi kolege budu u skafanderu, da imam sve respiratore pune pacijenata, intubiranih pacijenata. Nije to statistika samo. Dok ne uđeš u jedan KBC i vidiš kako to... Hajde da kolektivno odemo do Dragiša i da pogledamo kako to izgleda. Pa ako se ne bi naježio svaku koji je bio sa mnom tamo, evo ovde me slobodno presecite. Britanski mutantni oblik, njegove karakteristike, dakle, tek spoznajemo, odnosno taj britanski soj plašili su nas već nedeljama ranije. Pa ne znam ko vas je plašio, ja nisam nikad. Ja sam uvek isticao da te nesretne nazive, britanski, brazilski, južnoafrički, dupli mutant iz Indije, ko sve smišlja te nazive, ja sam se uvek pitao, mislim da su to vaše kolege, novinari. Mm-hmm. Napuni naslov za jedan dan, dva dana, dobar naslov, idemo dalje. Po meni tu ništa tu nije epohalno, ništa tu nije bitno. Doktor reče, promeni se negde neki protein, tačno, promeni se neki šećer, neki raspored aminokiselina, negde nestanu neke aminokiseline. To je sve normalna stvar kod virusa. On ništa drugo i ne zna nego da se menja. Da se prilagođava nama i mi umeđu vremenu njemu. Vakcinacija jeste prilagođavanje na jedan način njemu. I on nama sad mora da se prilagođava zato što sad ne može svakog da zarazi baš onako na prvu, nego mora malo da se pomuči. Pa mora traži neko rešenje za svakog od nas ko je vakcinisan. Mora da se menja. Ali to je normalno u procesu suzbijanja zaraze. Znači, ne postoji čarobni štapić, ja sam među prvima to rekao, vakcinacija nije čarobni štapić i rekao sam vakcinacija je najveći poraz. Zato što kad kreneš u vakcinaciju, znači da si prvo poluvreme izgubio i sad mora da ideš malo nadalje, na duže staze. Ne može odjedan put. Prvo pokušavaš da drastičnim merama zatvaranja i ostalo sprečiš da se zaraza dalje širi i zato ti je reper, na primjer, Kina. Znači, sa nekim drastičnim sistemom ili Australija ili Novi Zeland. Gde su drastični, ali ostrvske zemlje, moram da napomenem. Ostrvske zemlje koje lako kontroliš aerodrome, luke i možeš nekako da kontroliš stanovništvo. Znači, može i tako. Može i Severna Koreja. I to je super način. Znači, da, oni baš ne bi problem. Ne bi problem ni ja, ali hoću da kažem, može i tako. Ali mi smo, vakcinaciju, kad uđeš u vakcinaciju, to malo traje, ali ja imam neki osjećaj koji možda nije tačan, možda će da se pokaže kao drastična greška, ali mislim da sa dobrim obimom vakcinacije, ali se bojim da li će to moći na nivou planete da se uradi. Jer lako će Srbija sa par miliona stanovnika da se izvakciniše 60, 70, 80%. Kako će Indija da se izvakciniše sa milijardu stanovnika koji bi trebalo da vakciniše? Koliko godina ili decenija će da treba da se to uradi? To su pitanja. Znači, ali novi sojevi i vakcinacija, da li... Ništa, da vam kažem, da li vakcina da štiti novi i protiv novih sojeva? Vakcina će možda manje da štiti. Ili će biti neophodna revakcinacija? Gledajte, to reći je prehrabro. Ja to nikad ne bih mogao da kažem i nijedan ozbiljan čovjek koji se time bavi to ne bi tako lako rekao. Ja ću da vam dam primjer koronavirusa koživine. Zato što se tu osjećam kod kuće 25 godina to radim. Pojavljuju se novi sojevi. Pojavio se QX, neverovatno kineski, opet iz Kine poreklom. I trebalo mu je 10 godina da on stigne i zarazi ceo svet. Razlog za to je što živina i kokoške ne kupe avionsku kartu pa odu za Ameriku, nego ipak je stroga kontrola i ne može iz farme da ode kad hoćeš i da promeni grad i da dođe u Beograd na sajam. Ona ne može to sama da uradi. Ne može da ide na letovanje. Nego je sve pod kontrolom. Biosigurnosne mere. I imate izbor vakcina različitih. Ali mi nismo imali potrebu za 25 godina da pravimo stotine sojeva mutiranih oblika. Nema potrebe. Nego gledaš one vakcine koje imaš da iskombinuješ dve, eventualno tri, i oni mi to zovemo prototipovi. Znači, između gađa ovog uništava sa 65, ovoga sa 90, ovoga sa 72, sasvim dovoljno. A ova uništava ovog sa 90, a ovog sa... iskombinuješ dve, tri i rešiš problem. To će se desiti i u humanoj. Znači, ne treba se zaleti. Ja razumem Pfizera da kaže, sad ćemo mi da dodamo treću sa mutantnim oblicima. Super je za njega kao proizvođača. Ali mi moramo da uradimo studiju efikasnosti vakcina na našoj populaciji, jer je idealno, imamo 4 vakcine, to retko koja zemlja ima,
I možda je stvarno da uradi jednu ozbiljnu studiju gde će se vidi koliko se inficiralo posle prve, koliko se inficiralo posle druge, posle koliko prosečno nedelja se inficiralo, kakvi su bili simptomi kod kojih, to može da se uradi jer imamo takvu situaciju. Namestio se ogled i eksperiment i on je već krenuo i samo treba složiti podatke. Ja se nadam da to opet, neko... Ako opet kažemo populaciji da smo zamorčići i za takvu vrstu eksperimenta... Zašto zamorčići? Pa zato što je već prostrujala vest da je, da je Orban rekao, što se kineske vakcine tiče, da je srpska populacija, dakle, populacija gde će se obaviti treća faza ispitivanja kineske vakcine, pre nego što dođe u Mađarsku. Da vam kažem, uopšte nije tačno. Zašto vam kažem? Znate šta podrazumeva treća faza ispitivanja? Podrazumeva da nekome koga ste vakcinisali, da mu uzimate krv u nekim nedeljnim intervalima, doktore, da ga pratite. Da, kome, ko ovde vadio krv u... Ali da potpiši informisani pristanak. Tako je, nemojte, ljudi, možemo mi da pričamo o državi ovako i onako, a nemoj banalizujemo stvari, to... Orban je svašta radio, to je neke karte po Facebooku, pa... Dobro, ali vi kritikujete... Nećemo ni na ovo da reagujemo. Ali ste uverovali za te karte. Ali vi ste kritikovali kinesku vakcinu kao neproverenu i nedozvoljenu za upotrebu. Zato što nije registrovana na našem tržištu, i vi to dobro znate. Mora da postoji razlog zbog toga. Gdje to je... Šta je razlog da se nije registrovala? Pa, zašto da nije registrovala? Šta je? Sigurno birokratski nije. Kako da može da se da ako nije registrovana? Zašto se uključuje? Ali ajmo, posebno pitanje, zašto nije data dozvola? Birokratija sigurno nije... Ne znam, to mora Alims da se vidite, ne doktor Žujović. Alims nije dao tu upotrebnu dozvolu. E to sam vam već par puta rekao. Ima uvoznu dozvolu na potražnju batuta i ima sertifikat o sastavu da odgovara sastav onome što je navedeno u pratećoj dokumentaciji. Upotrebnu dozvolu ne. Basta. Da li je to dovoljno razlog za strah? I koliko se manipuliše strahom tokom epidemije? Manipuliše se mnogo. Da li je dovoljno razlog za strah? Meni nije, nekome može da bude. Ali jeste razlog za strah ono što je dr. Žujević na početku ovog segmenta govorio. Ja sam to nešto malo aludirao, on je konkretnije, to su njegove kolege, pa ga više nervira. Dakle, on je pominjao i poimence i nešto ovako aluzi, izjave, ali to je samo deo izjava najodgovornijih ljudi prethodnih godina danas za ovu epidemiju. Dakle, heroja, odlikovanih, unapređenih, više činove ili, kao što rekao, i u ministarska zvanja, ljudi koji su izneli tu borbu protiv epidemije. Koji su? Ja nemam blažu reč od toga nego lupeta. Znači, jedno je što se ceo svet nešto nije znao, pa se lutao. Ali jedno je lutanje, struka, drugo je lupetanje. Dakle, ja ne mogu... Ovo je samo jedna priča o srpskom soju. Ja mogu da priložim tom spektrum, ali bi nam trebao čitav blok ovde sada. Samo se podsjetimo malo šta se sve pričalo. Ja ovo sada govorim pomalo braneći ili ne braneći, nego pokušajući da malo razumem ili barem da kažem da nisu ovi iz ankete ili neki drugi ti što nas kritikuju u komentarima ispod ove emisije glavni problem ovde kreće epidemija. Da su oni posledica nekog... Nego posledica, oni su više posledica. Naravno da opet ne bi trebalo da budu arogantni i sad oni kao sve znaju. Ali, hoću da kažem, posledica slučanja sa lupetanjem onih kojima se verovalo u početku. U početku se pojavi dr. Kon i dr. Kadarija, to je bilo stane kao ono mirno pred ikonom. Su ljudi čekali te konferencije kriznog štaba. Pa smo čuli sve i svašta. Dakle, ovo što je, ne mogu ja sad bolje od njega to da parafraziram, on je malo se šalio, ali u stvari nije se šalio, on je citirao izjave. Ali da ja citiram, da ćemo mi, ne znam kog jula, 15. jula ćemo zabeležiti, bit će zabeležen poslednji slučaj obolelog od koronavirusa. To je objavljeno na, mislim, to ministar Lončar rekao, neki drugi su doktori. Proglasili smo i pobedu nad koronom. To sam hteo da kažem. Zatim, da smo mi proglasili pobedu nad koronom, da smo imali izbore obavljene u uslovima proglašene pobede nad koronom, da smo mi otvorili, posle onog najvećeg zatvaranja, posle kineskog, dakle, najvećeg zatvaranja u Evropi, onih policijski čas i tako dalje, znamo kako smo proveli i verske i druge praznike i ono proleće je prošlo, da smo onda otvorili na način kako niko u Evropi nije bio otvoren. Dakle, ovo su činjenice. Ovo nema veze sa to da li si ti ekspert ili nisi. Imali smo najveće zatvaranje u Evropi i odmah posle toga najveće otvaranje u Evropi. Pa ne moraš da budeš veliki stručnjak da vidiš da je to nenormalno i da to nije u redu. Kao političar i kao filozof, sociolog i tako dalje, šta očekujete za
evo, pred Uskrs smo, da kažemo, prošle godine su tražena to poštovanje religijskih prava, okupljanja u porti crkve ili unutar crkve, sada se više o tome i ne govori. A koliko politika zapravo utiče na tu marketinšku sliku koja se predstavlja narodu? Pa utiče, ja mislim, će sada biti mere još dodatno ublažene ovih dana, već onako ih manje više niko ne poštuje, pošteno govoreći, i da se slabo ko ih se pridržava. Kad gledalci budu ovo gledali, već će se znati da li sam bio u pravu, verovatno jesam. Načelno će biti nešto još zadržano, praktično mislim da te mere padaju. A i kažem, ili meri koji su nas nazive, će se niko ne pridržava. Ali nisam ne dozvolili, možda zato što je poznato, možda to je možda nama u studiju ili možda vašim gledalcima, široj javnosti u Srbiji nije, i to podsjećanje bi im trebalo svakoga dana ili svake nedelje da čuju šta se sve pričalo i šta se sve lupalo. Sa najviših mesta, sa najnadležnijih mesta, sa jasnom političkom i politikanskom namerom to da proglasimo pobedu, i da izađemo na izbore, i da proslavimo te izbore, pa i derbi sa publikom, kad niko nigde ga nije igrao. Znači, pokušajte razumete, možda smo smorili, možda neke stvari ljudi ne mogu da razume, ili se sa nečim ne slažu. Ali svako može da razume da nije normalno da imaš najveće zatvaranje u Evropi, na računajući Kineze, i najveće otvaranje odmah posle toga. Ja sam bio u Skupštini i gledao sam kako kolege nekih SNS-a, i još već i to nenormalno otvaranje, traže još veće otvaranje i kažu, pa to je i gotovo, to je prošlo, to nema, dajte i maturske večeri da otvorimo i svadbe, kao da može da i svadbe i maturske večeri. Prošlog maja, čim su prošli ovi praznici uskršnji i primakli se ovi izbori, odmah su onda krenuli sa proglašanjem pobede. Dakle, taj neki zbunjeni, ne znam, na društvenoj mreži ili nadobudni ili bezobrazni, kako hoćete, koji kaže šta lupaju ovi doktori i šta ja znam, nemaju ni pojma. On nije u pravu, ali nažalost, nije palo s neba ta njegova sumnja, nego je on gledao šta stvarno lupaju mnogi doktori. I šta smo ovde sad čuli. I šta su pričali prvi ljudi kriznog štaba i prvi ljudi ove države. Koliko smo obmanjivani. Nešto od tih obmana ide, kažu, na konto neznanja, da li rukavice štite ili ne štite, koliko treba da bude distanca, da li se više napolju, da li se može zaraziti napolju ili ne, koliko je manja opasnost od zaražavanja napolju. Da, ali ovo je više politika... Ali ovo je politička zloupotreba. Koja dominira nad strukom. Pre godinu dana, ili malo manje od godinu dana, je proglašena konačna pobeda nad virusom. Posljednji slučaj treba da bude nekog... Ali očekujete ponovo proglašenje? Da, da, da. Ja mislim, čujem da su bilbordi spremni da se proglasi, da se ponovo proglasi pobeda. I da samo se čeka kada će to da se... Ja mislim, sredina maja zakazana ili možda tamo juna. Da, da, da. Pa ne znam tačno šta piše, ali bilbori kojima će se stvariti... Volimo te otadžbino naša, verovatno. Dakle, u tom svetu, s obzirom na tu konfuziju, nije čudo što su ljudi zbunjeni i što ne veruju, čak i nekom dobronamenom... Ali ne znam kakva je pobjeda u pitanju kad se u Novom Sadu otvara bolnica, upravo COVID bolnica koja će primeti Vojvođane zaražene od korone. Šta se čudim? A to mi je čudno. A šta, jel ja mislim da će biti neke konsekvencije? Jedno smo pobedili, pa smo ponovo u dubiozi. Pobedit ćemo i drugi put, bit ćemo i drugi put u dubiozi. Misliš da će biti nekog odgovornog za to? Misliš da će narod kao svestan organizam da pruži svoj kažiprst i reći ti si krivi, ali zahtevam odgovornost. Pa u jednom ciklusu bojim se i da hoće. Pa ja se nadam da to bude tako. Ja se nadam da neće, pošto će takav bes naroda biti, da to neće moći da kontroliše, neće postojati političke autoritete koji će reći tom narodu raziđi se. Jel misliš da postoji neki bes u narodu koji ne može lepom arenom i lepim velikim mačkama i gladijatorima da se reši? I da se malo baci srebrnjaka onako u masu i da se sve to pokrije lepo. I mir će biti u Rimu, u večnom gradu, zauvijek. Da. Vjeruj mi. Ako nam se vrati... Pa vidi, normalno društvo, posljednjih 50 godina bi diglo bar jedno 10 ustanaka, normalno društvo, i posljednjih 60 godina, bi bar 10 ustanaka diglo. Mi smo najhrabriji, najjači, mi imamo takve jake, tvrde gene, a su ipak Česi, ti meki, Sloveni, naši onako loše kopije, digli ustanak protiv Sovjeta. Pa su naši komšije Mađari to isto uradili.
Mi nikada nismo ništa, za posljednjih 60-70 godina mi smo bili sluge režima, svakog režima. Mi smo još 48. njima rekli ne. Nismo ni imali Sovjete kod nas, to što su njih okupirali, što su nisu dizali 41. Imali smo gore od Sovjeta kod nas, zato. Ali su naši. Na naši nisu, vaši možda jesu. Nisu moji, nisu moji, ali domaći. Vi ste spomenuli proveru antitela. Sada je trend, ako hoćeš da proveriš da li si bezbedan, da li je vakcina uspjela kod tebe, da proveriš titar antitela, obično privatno, obično za 2000 dinara i tako dalje i tako dalje. A tu je napravljen čitav haos sa tom potpunom liberalizacijom te kontrole. Potpuni haos je napravljen. Zato što prvo nisu uporedive, to nisu sve iste metode, to nisu isti dijagnostički kitovi, to nisu iste vrednosti referentne. To jedno s drugim ne može da se uporedi. Pogotovo što nisu iste vrednosti za različite vakcine, nisu ni iste vakcine. Drugo, to su različiti ljudi u različitim uzrastima, starostnim kategorijama, ne možeš da očekuješ iste vrednosti. Ne postoje nikakve tabele, ti sad kad si to dobio, da ti neko, čak i lekari, da ti sad to istumači na nekakav način i kaže šta ti je u stvari, šta tebi to tačno sad znači. A mogu da budu i lažno pozitivni. A može da budu i lažno pozitivni, a možda bude i lažno negativni. Znači, to je napravljen je čitav problem, da sad postoje ljudi koji 10 puta radi analize i kaže imam 10-0, šta da radim dalje? Čovječ je dao pola litra krvi za analize. Majke mi, ja sam imao takve slučaje, poslao mi čovjek pun email, znači sve, stalno je radio kontrolu, zato što je u panici što nema, pa sad svaki 3-4 dana kontroliše, ne znajući da ne može za 3-4 dana da se ništa promeni. Znači, može se promeni na 2 nedelje, na 3 nedelje, može se promeni za 3 dana. Ali, potpuno slobodno liberalno tržište, potrošačko društvo, to jednom rekao. I sad je to potpuno pušteno, sad svako to radi i svako tumači na svoj način. I sad je postalo pomodno da imaš to više i ti trpi čemu, ne zna da ta visina nije direktno u korelaciji sa zaštitom. Neko možda ima nižu vrednost, a da bude zaštićenija. Upravo to, da li znači... To je samo indikator da je vaš organizam reagovao na vakcinu. U ovom trenutku mi možemo samo to da kažemo. Dakle, postoji mogućnost da vežemo za neku vrednost. Da onaj ko nema antitela i onaj ko ima antitela da su isto bezbedni. Čak ni to ne možemo da garantujemo. Čak ni to. Znači, već je verovatnoće da onaj ko ima antitela je odreagovao na vakcinu, ali zavisi koju vakcinu je primio. Nije isto ako ima nulu na Pfizeru ili Sputniku i ako ima na kineskoj. Nije isto zato što nije ista vakcina. Kažem, postoji čitav haos je napravljen sa tim što svako može da kontroliše i dobije rezultat koji može tumači kako će. Pojavilo se istraživanje da kineska vakcina zapravo traži najduži period da bi formirala antitela, pogotovo kod starih ljudi. To je tačno. Znači, niko ne beži od toga u kliničkim ispitivanjima koje sam ja čitao, njihova ispitivanja i kliničke ispitivanja koje su radile druge zemlje na njihovoj vakcini, jasno govore da starije muške osobe pogotovo, možda se desi da ne stvore antitela ili da su jako niska ta antitela. Međutim, postoji nešto drugo. Tu je i zabuna oko celog imuniteta, pošto do sada je neko opšte pravilo imunologije bilo da inaktivisana vakcina teško da stvara celog imunitet. Međutim, ja sam i tu našao različite podatke. Neki decidno tvrde da ga nema, neki tvrde da ga ima da je slab, a neki ga čak i mere. Znači, pod objašnjenjem da je kineska vakcina jako inaktivisana, pošto postoji ogromna koncentracija virusa. Zaista su je radi o milijardama virusnih čestica u jednoj jedinoj dozi, da su postigli i delimično celularni imunitet. Međutim, recimo, New York Times je pisao način kako reaguje Sinopharm vakcina i čak šematski prikazao, što je meni bilo prosto neverovatno i to vrlo lepe, konkretne šeme, gde objašnjavaju šta u kojoj fazi postiže, kao da su pravili reklamu za njih, pri čemu mi nije jasno, oni ne koriste Sinopharm, ne znam šta je razlog. I imalo je dosta zapadnih stručnjaka koji su kontrolisali sve ove vakcine koje se kontrolišu kod nas i koji su jasno rekli da su sve te vakcine bezbedne i da su vrlo efikasne i da se dobija od njih zaštita ako se koristi i postigne obim vakcinisanih ljudi. Znači, ovde je vrlo bitan obim, ne možda 30%. Na 30% ništa nismo dobili. Šta znači na 30%? Znači da je jedan od nas ovde vakcinisan i da mogu da jedan, ako je zaražen, može da zarazi još dvojicu. Pazite, samo jednog ne može. Ako je vakcinisan obrnuto, trojica, a jedan nije. Jedan nije, onda se... Razumete, znači mi, mala šansa ćemo njega... Vaš trojica ste... A baš je ta situacija. Ja sam bezbedan. Ovo hoće ja kažem. Ovo sam što mi Milanko dočekao... Nas trojica smo vakcinisani. Jeste, pretpostavljam. Znači, samo... Znači, ja sam bezbedan.
ali nije to poenta. Znači, za vas AstraZeneca, zato što smo mi sve ove ostalo već upotrebili. Baš kad pomenu AstraZeneca i ovu, kažeš da su pokazali istraživanja, su sve bezbedne ili sve da rade posao i tako dalje. I pominješ upravo i američke medije i stručnjake i tada. Ali vidite, nema dozvole čak ni za Sputnika, a o Kinezima da ne govorim. Znači, hoću da kažem, mi smo malo čas kritikovali, s razlogom kritikovali politiku i politikanstvo kod nas, gde se upliće u priču o vakcinaciji i uopšte o bori protiv epidemije. Postoji međunarodno politikanstvo. Hoću da kažem upravo to. Znači, postoji na globalnom nivou, to postoji. Postoji jedna vrsta i licemerja. Postoji jedna vrsta geopolitika. Upravo to. Znači, oni čak i Sputnik oklevaju. Primer plastični za to. Dozvolit će na nivou pojedinačnih država, ali neće na nivou Evropske unije. Mislim da neće čak i na ovoj državi. Hoće, znači, u podređene države da već primenju. Odugovlače. Ne radi se o tome. A na čemu se radi? Radi se o parama. Radi se i o geopolitici. Oni imaju šamar i šok bio da Rusija, čak i na kolenima, kako se stalno predstavlja u svetu, zapravo prva, sad smo čuli od kolega koji se u to razumeju, zbog čega, ali prva je izbacila vakcinu koja je dobra, odlična, vrlo dobra, kako god hoćete. I sada mnoge zemlje evropske žele da uvezu Sputnik. Ali evropska birokratija, briselska birokratija na različite načine oteži i odugovlači sa davanjem dozvole za Sputnik. Kao što rekao, Kineze ni ne razmatraju. Dakle, to govori i o uticaju politike i geopolitike, a ja bih rekao da govori i o uticaju novca i sudbina ove nesvjetne AstraZeneca. Doktor Žujević se ne slaže. Da završim. Ovo sudbina AstraZeneca, ja stvarno ne mogu da kažem da li je bolji, ne znam, Pfizer od AstraZeneca. Ja ne verujem da je Pfizer 10 puta bolji od AstraZeneca, ali znam da je AstraZeneca 10 puta jeftinija od Pfizera. I mislim da jednim delom i ta trgovinska, financijska strana razlog zašto se stalno pričalo i stalno piše o nekim problemima u vezi sa tom AstraZenecom, dok se o Pfizerovim problemima mnogo manje govori. Znate da je to Vučić isto rekao? Da je to oksfordska vakcina koja je pravljena da bude jeftina i dostupna za sve. Ako kaže da je 2,24, 2,24, bez obzira da li to rekao Hitler ili... Pa ne slažete se sa Đorđem, zbog čega? Ja opet neću napuštati domen medicine. U Evropi postoji agencija koja se zove Evropska agencija za lekove. Ona vam odobrava upotrebu nekih medicinskih sredstava ili lekova na teritoriji Evropske unije. I? Vi aplicirate kao proizvođač sa rezultatima treće faze kliničkog ispitivanja. Kao proizvođač. Kinezi nisu uzeti u obzir, zato što nemaju nikakvu treću fazu kliničkog ispitivanja, nemaju papire. Ma ja mislim da jesu i da su odmah sklonjeni na pending dok ne prilože ono što treba da prilože. Onda je odmah u pravu kada kaže da smo... Ali, da, to možda jeste u pravu, ali ja to ne mogu da kažem da smo mi treća faza, jer mi zvanično nismo treća faza. Mi kao društvo smo možda jedan mali eksperiment, pa će neko drugo društvo da vidi da kaže, ok, ako su ovi Srbi preživeli, a vidim da nisu loši, ajde krenut ćemo i mi to. Ali... Orban je jedan veliki populista, ne bi ja njega previše slušao. Daleko od toga sam. Rusi su aplicirali. Problem kod Rusa je bio što nisu imali dovoljan broj ispitanika. Oni su najavili 60.000 ispitanika za treću fazu. U trenutku kad sam ja čitao tu literaturu, to je bilo 6.000 tek uključenih ispitanika. Ruska vakcina će sigurno doći na evropsko tržište. Samo je pitanje kvaliteta dokumentacije koju prilažu. Ne možete to da poredite sa 40.000 ili 60.000 ispitanika Moderna vakcine ili Pfizer. AstraZeneca je imala problem. Nije to zato što je ona jeftina ili nije jeftina. Pojavili su se informacije o takozvanom pravljenju trombova u cerebrumu i u slezini kod određenih pacijenata. Najčešće kod žena do 60 godina starosti. Taj broj je statistički beznačajan. Na 25 miliona vakcinisanih, njih negde oko 80 i nešto je prijavilo takvo neželjeno dejstvo. Otprilike na 25.000 stanovnika toliko će vam žena prijaviti isto to zbog kontraceptivnih sredstava koje koriste. U Nemačkoj je došlo do suspenzije upotrebe. Angela Merkel se sada vakcinisala AstraZenecom baš iz namere da pokaže bezbednost i jednostavno efikasnost te vakcine, da vrati poverenje u tu vakcinu. Tako da nije to uvek to. Jer znate, Pfizer više zarađuje
vitaminima i nazitromicinu, nego što će zaraditi za 100 godina prodaje ove vakcine svoje. Ne možete, znate koliko koštaju, evo sad recimo naš čovjek koji odlazi u apoteku da pokrije neko dvonedeljno svoje lečenje sa C vitaminom, D vitaminom, magnezijumom, cinkom, aspirinom, to su desetine hiljada dinara. Ali to ne troši svaki čovjek i svaki Srbin. Svaki koji se oboli. Ovo hoću da kažem, ja sam dinut sa vašim poverenjem u svetski ili evropski zdravstveni sistem. I ja uopšte ne mislim da uvek iza svega stoje zle namere i interesi. Ali mislim da postoje često i loše namere i interesi. Dakle, vrlo je indikativno, kao što rekao, to da se koči ili okleva sa prijemom, odnosno dozvolom za Rusku, za Sputnik V. I isto tako, kada pominjete te trombove čuvene, svi znamo za trombove i AstraZeneca. Mnogo manje ljudi je čulo, čak i oni koji nas gledaju, a o širokoj populaciji da ne govorimo, je mnogo čulo da postoje dileme i postoje takođe i sad nalazi i u samom Izraelu koje je tu napredovo o posledicama Pfizerove i o miokarditisu, o uticaju na srce i o zapaljenjima. Te vrste vrlo problematični nalazi zbog koje je sada i čak Izraelska zdravstvena organizacija pokrenula, to je informacija od pre dan, dva, pokrenula, evo vidite, bila je informacija o tome i vi niste čuli. Znači, hoće da krenemo o problemima vezani za... Ja verujem da svaka ima. Svaka vakcina vratno ima neke te posledice i to vi znate. Ali pojenta je u tome što svet i Evropa, pa i kome brujio, ja nisam nikakav agent AstraZeneca, baš ne briga za AstraZeneca, ni za jednu me nije briga. Ali da svi brujio problema s AstraZenecom, a o Pfizerima, o miokarditisu i o problemima sa Pfizerom vakcinom, koja takođe ima neke svoje problematične posledice, niko, čak ni vas dvojica, ne zna, to je bilo i u medijima. Ja pratim CDC, to je Američka agencija za praćenje bolesti, oni imaju svoja istraživanja, oni prate svakog vakcinisanog pacijenta 8 nedelja. Otprilike u roku od 6 nedelja će se pojaviti neki, ako će se pojaviti dugoročni, neželjeni događaj ili efekat. Oni prate 8 nedelja svakog vakcinisanog. Ništa van tih kratkoročnih neželjenih, tipa crvenilo, bol, aplikacije, bla bla, temperatura od 48, 72 H, ništa preko toga se nije prijavljivalo. Ostali smo u prvoj pauzi, ostali smo dužni samo odgovor koje je Đorđe. Ja moram da dodam nešto drugo, ali su zato Nemci uradili po principu slučajnosti samo 100 ljudi koji su preboleli koronu. 66, uzeli su 100 da bi lakše računicu izvukli. 66 koji su bolovali kući i 34 koji su bili hospitalizovani. Dobili su detaljan kardiološki pregled. I 78% imalo oštećenje srčanog mišića, a 38% je zahtevalo neku vrstu terapije i nešto je moralo se preduzme. Od korone samo, slučajan uzorak. A mi sada pričamo o Pfizeru da utiče na srčani mišić, ja mislim da je to... To sam pokazati. Da li je ustanovljeno zbog čega, na koji način taj virus vrši, dakle, podstiče koagulaciju krvi. Sistemski virus, ja sam to govorio u startu, to je sistemski virus, nije samo respiratorni. Pa nije jedan virus, ali nije samo plućni. Znači nije... Svaki parenhimski organ, nije to radi virus gripa i isto. Nije običan grip. Pa nije običan, endemski grip je, tako zove mirin grip. Samo jedno pitanje koje je Đorđe postavio, da li se zna procenat vakcinisanih medicinskih radnika? Da ne ostanemo dužni. Ja mislim da smo svi vakcinisani. Pričam, mogu samo to da kažem, ja nemam nikakve podatke. Ja vidim da se putem društvenih mreža šeruju razni podaci koji su poražavajući, ali ja znam za svoju kuću da smo mi svi vakcinisani. Ok, idemo na reklame, onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Završni deo emisije Bez cenzure. Polako privodimo kraju razgovor o vakcini protiv koronavirusa. Doktore Žujeviću, nije prvi put da vas pitamo u vezi Lekarske komore. Po vašim rečima, ona nije reagovala na mnoge slučajeve gde je trebalo da reaguje, odnosno na slučajeve vaših i mojih kolega koje su govorile nešto što nije u skladu sa nekim naučnim postulatima. Zašto mi uopšte onda plaćamo tu Lekarsku komoru? Ja sam se od uvek to pitao. Meni je to nametnuta organizacija koju ja nešto moram da plaćam, a ona mi ništa ne obezbeđuje. Ako imate neku volju za znanjem, vi ćete se usavršavati, a ne da vas neko tera na to.
A onda se sve to pretvorilo u jedan jako lep biznis, da doktor dobaci do nekih željenih 24, 25, 26 poena, biš i zaboravio sam. Mm-hmm. Imaćeš ne znam koliko tih kongresa koje su plaćeni, koji su sponzorisani, koji su odličan biznis. Imaćeš edukacije ovde, onde, odličan biznis. Sponzorisani od strane farmaceutske te i te kuće ili kako već to ide. Ali to je sve izgubilo smisla. Ono gde je trebala da se pokaže, tu se pravila mrmotom, onim uspavanim, što ga vade onako na početku proleća, da vide da će da se produži zima, pa će da ga vrate nazad, ili će da ga puste ovamo. E, to je sad lekarska komora, jedan mrmot, koji ne reaguje ni na šta, osim na gluposti. Znate, vi kad uzmete njihovu dokumentaciju, vidite tamo da je neka jadna doktorka doma zdravlja kažnjena zato što je viknula na pacijenta i provlači se onako izmazana svim i svačim, kroz sve moguće medije. Ovdje imate situaciju da kad spomenete konkretno zašto ne reagujete, dali smo pritužbu, čekamo da se uspostave epidemiološki uslovi. Zoom, ne znamo mi šta je to Zoom. Skype, ma mi ne funkcionišemo po tom principu. Mi moramo da se uhvatimo u kolo, ovako da se držimo za ručice, duvamo jedni drugim u face, ako to nije omogućeno, mi ne možemo da se sastanemo. Bam, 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 bam. A etičke komitete? Parafraziram, znaš, ti dobro znaš da ja parafraziram sad sve to, ali znaš dobro i da nisam daleko od istine. Jednostavno... To je stvar etike, znači, to je stvar etičkog komiteta, stvar poštovanja pravila. Neće ti ni jedan organ da reaguje ukoliko vrhovno biće, naš svemogući faraon, ne podigne obrvu. Ako faraon podigne obrvu, skočit će kao ljuti kurjaci i pokidaće ih sve. Ovo je esnavska organizacija, nije država. Nema to veze, uopšte. Sluga je sluga. Sluga može da ima i ovu i onu uniformu, može da se zove i ovako i onako. Genetska sluga je genetska sluga. Sluga režima će da služi režimu. Može da ga staviš gde god hoćeš. Može da se zove kako god hoćeš. Ali on ne smije ništa da uradi zato što nema taj osjećaj odgovornosti. E, ono što se pojavilo u našem društvu od 45. pa na ovamo, a to je, ja ne želim odgovornost. Ako nemaš odgovornost, onda nemaš ni prava. Ti se svesno uskraćuješ prava da ne bi imao odgovornost, da nešto moraš da uradiš, ako ne uradiš, bit ćeš sankcionisan. Dobro. Tako funkcioniše naše društvo od 45. do dana današnjeg. Jednostavno, nijedno naše profesionalno, pa ni srpsko lekarsko društvo, ni, ne znam ni ja, da li je iko reagovao, da li je iko izašao? Ajde, ne mora samo da se bavimo sankcijama. Da li je izašao u edukativne svrhe? Da li je izbacio neku brošuricu na 4 strane da ti lepo objasni šta je to koronavirus, kako se prenosi, kakve su tvoje mere zaštite, da se to stavi u neke nedeljnike ili u neke dnevne novine, pa makar bile ovo smeće tabloidno, ali ako se najviše kupuje, stavi ga i tu. Da što više ljudi to pročita. I neki reality, tome se gleda. Ili ta, da. I da naprije jedan da glumi koronavirus, ovi drugi su... Pa i to je edukacija. Primer, vakcinisanje članova reality programa. E to je bilo... Pa Željko Mitrović je vakcinisao sve to. Da, posle ozoniranja. To smo zaboravili. Ozoniranje krvi, to... Ma ja mu ne zaboravljam orlove sa uvce, prijatelju. Neće mu zaboraviti nikad dok ne umrem. Simbol ove države. Nešto što je po zaštitom ove države. Da ta bahata bitanga to uništava helikopterom i baca u reku. Znaš za taj slučaj da su popadali, da su se oni spogledali? Ja sam godinom uzimao uzorke od njih i obeležavao sedam ekipa. Sad će da bude ljubičast. Doktore Šekler... A ne znam događaj se. Da. Bio je tragičan događaj. Pa pomlačio je gnezda i pali su dole u reku. Nešto ne spašavalo. Mešanje vakcina. Dobro. Zbunjena je javnost, ako si vakcinisan jednom vakcinom, a revakcinisan drugom vakcinom, da li je to opasno, da li je to pravilno, da li su moguće neke posljedice ili ne? Ja ću da se naslonim na iskustvo u veterini. Mi mešamo te vakcine već decenijama i nemamo neki problem. Ovde, konkretno... Hiti vam se ne žele. Ne žele se. Dugo žive, nema gubitaka i vlasnici su vrlo zadovoljni, a oni reaguju samo ako je zdravo. Znači, oni su tu mnogo realniji u proceni. Mi smo imali problem isto kad uvodimo novu vakcinu za novu bolest, onda se oni žali i kaže ovo ne radi. Bili su super kako i vi, ubodoste, oni se razboleše. Posle 2 dana oni su, a bili su super.
I trebalo jedno pola godine, godine, dok oni počnu da povezuju da treba da vakcinišeš, pa da prođe neko vreme, pa da onda tvoj ne uginu, a njemu uginuje 50%. Jer ima takvih bolesti u živinarstvu. I onda je poslije jedne godine, dve, onda više nemaš problem, obavezno hoće da vakciniše, ne moraš da mu uopšte namećeš, on sam traži. Sad smo došli u situaciju da te bolesti nema. I mi sad pokušavamo da osmislimo neki pravilnik da ukinemo za ono čega nema. Nema šanse. Neću da razmišljam o tome. A nema ni jedan slučaj u Srbiji godinu dana. Nema šanse, on hoće to dalje da bude siguran. To tako izgleda i ovde. Ovde je samo problem što su proizvođači vakcina radili kliničke studije na svojoj vakcini sa dve doze. I on nije lud da sad kaže može moja jedna, a Sputnikova neka bude druga. Pa zato što se on odriče odmah jedne doze. Pa to niko normalno neće da uradi od njih. To je na nama, to jest ne na meni, nego na lekarima da sami vide koje mogu da se iskombinuju. Koje mogu da se iskombinuju i da možda dobiju bolji efekat. Znači da imaš neku živu pa da dodaš posle inaktivisanu da pojačaš ili ko je preležao, da li mu treba možda jedna doza. Ja, on sigurno neće ništa loše da doživi. Neće ništa loše da doživi. Znači, to je sigurno da ništa loše neće. Da li to znači... To će vodu na to da je to ipak komercijalna stvar, da je stvar para i profita. Da, ali zato ja sve vreme usmeravam da to treba da se uradi u okviru studije i da sami mi zaključimo šta nama treba. Znači, ne treba da ti kaže proizvođač treba tako. Nego treba sam da proceniš šta je za tvoje uslove najbolje. Po meni. Lov na veštice. Dakle, vi ste na Twitteru objavili par tweetova u vezi vakcine. Da li ste bili jasni ili niste bili jasni, ali čak i oni koji su vas shvatili i oni koji vas nisu shvatili komentarisali su vaše tweetove o vakcinama. Taj lov na veštice niste bili žrtva samo vi. Prisutan je gotovo na svim društvenim mrežama. Dakle, javnost je izuzetno polarisana. Ako govorimo o toj virtualnoj javnosti, a o ostrašćeni da ne želim da razgovaram. Ne želim ja se uopšte pravim nikakvom žrtvom. Dakle, to je cena koju plaćaš zaradi da bi neku poruku preneo. Dakle, da bi neki svoj stav obrazložio. Naravno je bolje kada te hvale. Mada zapravo nije jasno da li je bolje. Da li je bolje kada te hvale. Onda se proizvedu nerealno očekivanja, pa te postaviš više kude i pljuju. Tako da, ja se trudim, neko to shvata samo kao sredstvo za zavitlavanje i to. Jedno je kad komentarišem fudbal ili muziku, tako što se ne razumem. Ali se oko ovih društveno važnih tema, ja, pošto stavljam pod imenom i prezimenom, kako je, tako je, to utiče nekim ljudima, znači, nekima ne znači, ali se trudim da razmislim oko tog stava. I onda mi mnogi kažu, ali ti si uticajan, ti moraš da imaš povećanu odgovornost, zbog toga, pa onda ti treba da ne znam šta, da promovišeš ovo ili ono. Ja promovišem ono što sam siguran i za sebe. I mogu da kažem šta ja činim ili ne činim. I mogu da kažem najviše koliko mogu da udovoljim tim zahtevima koji me prozivaju i kažu ti... Prvo, nisam ja, nego su ugledni članovi kriznog štaba govorili da je to smešan virus. Je li tako? Ugledni članovi kriznog štaba. Pa dobro, da se ne vraćamo ponovo sad. I nisam ja, nego su... Članovi kriznog štaba i uključuju, znači sam istom govorio da će nestati proći taj virus, da će virus proći tada i tada. Dakle, niti se ja vrtim po nacionalnim frekvencijama da bi mogao da trujem. Ja ono što mogu da kažem i što sam rekao, da verujem i siguran sam da niko ne želi da truje svoj narod i svoje građane, i to sam napisao prvo društvenim mrežama, pa smo je napali ovi antivakseri. Ali, znači, i da nas čipuje i da ne znam šta radi. Ali da ja mogu u najboljem slučaju reći za sebe. Ja bi svoje deci ne mogu da kažem, dovoljno su zreli i odrasli, svako neka proceni za sebe, svojim prijateljima. Moji kolege su doktori, oni mogu da utiču i da svojim bližnjima kažu daj obavezno, ne budi lud, nema opasnosti. Ja verujem da nema, ja sam rekao šta su moji razlozi, ja sam inače malo zaostao i u tom zdravstvenom razvoju i nemaran sam što se vidio tako i po meni u raznim smislovima te zdravstvene brige, pa nisam ni ovde baš neki šampion. Ali shvatate da vas gojaznost dodatno ugrožava od ove bolosti. Eto vidite, i godine, tu sam već i granično sa godinama, i višak kilograma. A to su sve indikacije za vakcinaciju. Ne, okej, super. Upravo to. Živim opasno, turistički, evo vidite, a pritom nisam rekao čak i da neću, hoću, verovatno. Ne volim kad me neko nešto tera. Ja sam, pa se prekosan, sam recimo epizoda iz mladosti u nekom predavanju na teološkom fakultetu, kad sam išao slušam ove sada, tada mlade perspektivne teologije, sada naše, nažalost, neki su već i pokojni episkopi, neki su srećom još i živi, i njihova predavanja, odlična predavanja, kao student filozofije mladi išao sam na teološki fakultet,
i s poštovanjem, kao što rekao, jedan iz porodice koja je religiozna, slavili smo, nismo čekali Miloševića ili ne znam koga, ovaj, da nam pusti, da možemo slavimo slave i obeležavamo crkvene praznike. Dakle, sve sam to radio, ali kad je tamo neki lik, tamošnji komesar, nešto agresivno krenuo na mene da nešto se pomolim pred ne znam čega i tako dalje, ja sam imao otpor prema tome. Dakle, tako imam otpor prema svakoj vrsti komesarstva, uključujući ovo zdravstveno komesarstvo. Čuli se da ne ugrožavam. Druge, držao sam se, kad ga sam sumnjao malo da sam nešto zakačio, bio sam u izolaciji, samoizolaciji, držim distancu, čak i masku nosim, evo videli ste i skinuo sam pred sam početak emisije i vratit ću je posle toga, odmah, dakle, trudim se da ne ugrožavam druge. Ali ne volim ni tad meni da ugrožavaju, zato sam pomenuo, izvinjam se, da. Milanku i tu da. Cigaru i ostalo. Ovaj, znate, mi ugrožavamo razne ljudi, mene ugrožavaju ljudi glupošću, agresijom, bezobrazlukom, duvanskim dimom, izduvnim gasovima, ovim zagađenjem kojim smo svi žrtve, dakle, ozbiljne žrtve, ozbiljnim zagađenjem, nije to patka i propaganda. Ne kažem da su te opasnosti iste, ali princip je isti. I, kažem, polazim od toga, svako treba odlučiti za sebe, tu se slažem sa Novakom Đokovićem, jer su ga mnogi napali zbog njegovog stava. On je mlad sportista i verovatno se neće vakcinisati, koliko shvatam. Ja sam star, ako ima neki loših posledica, nije strašno, vakcinisat ću se verovatno, makar zbog, da bi lakše mogao da putujem, eto, ako ništa drugo, iz tog, vrlo tog razloga. Znači, ne vjerujem da me neko truje, ali isto tako nervira me ta vrsta agresivnog promovisanja koje stvara reakciju, koji stvara otpor kod ljudi. Dakle, bolje strpljivo objašnjavajte, kao što ja ovim mojima na Twitteru objašnjavam, pa te neki pljuju, neki kažu, pa vidiš čovjek možda stvarno dobro imate, misli. Imate dosta strpljenja za te vaše twitteraše. Imate. Ali evo druge ankete, pa ćemo komentarisati u koju vakcinu imate najviše poverenja. 4 minuta, 8 sekundi. Da vidimo šta ste odgovorili, pa da komentarišemo vaše odgovore. Bez cenzure. Ni u jednu. Baš ono najviše poverenja. Ne znači da se neću vakcinisati ili da se nisam vakcinisala, ali ni u jednu potpuno poverenje. Ali nisam onaj antivakser ili kako se već zovu. Ne. Jesam za sve vakcine koje su proverene, što je normalno i to je spinovanje, to antivakseri. Niko nije protiv vakcinisanja, sigurna sam, samo protiv ovih neproverenih. Ili, ne znam zašto, ali mislim da su svima deca vakcinisala normalnim vakcinama koje su godinama upotrebe. Rusku. Pfizer. Ja bi tu. Može li Srbija da proizvodi vakcine? Šta mislite? Pa hvale nam stručnjaci za... da bi mi proizvodili. A premio sam Sputnik V. Mene se čini da je to najbolje, za sada. Pa da kažem u Rusku, nekako mi je ona sigurnija i bolja. Pošto ove ostale nekako i nisu nešto. I ruska vakcina, mislim, većina njih se sa ruskom vakcinom vakcinišu. Po meni, istočnjačke. Zato što su meni jedan kolega bolje objasnio svi oni lekari zajedno. On je doktor biohemije i u malom prstu zna. I onda je kazao, ove zapadne vakcine, one brzo reaguju. I one kada si gledao, kaže na ekranu, kaže, vidiš one visoke, to oni pokupe. A ovo ostalo nije bitno, važno da se odmah javi, ne znam, reakcija. A kod ovih ide postepeno. I to i kod ruskih i kod ovih. I mnogo odgovornije po meni kao laika nego ono što je na zapadu. Pa jeste vidjeli pojedine kako su ljudi, oni sami, to su njihovi prijatelji, kako su digli dževu protiv ljudi koji su pravili te vakcine. Ja sam se prijavio za Pfizer. Nemam ni u jednu. Znači, sem u onu koja stoji 15-20 godina, koja je isprobana i na glodarima i na čemu god već. Znači, i to je to. I koja se dokazala, znači ono što smo i primali u detinjstvu. A ovo sad? Pa ne, sad ću ja otvorim firmu, isto ja pravim vakcine i prodajem. Znači, boli me uvo. Uzme milione. U kinesku i rusku. Mada su mi roditelji Pfizer dobili. Pa ja mislim da se vakcinišem Pfizerovom. To. Nisam se još vakcinisala, ali Pfizerova. Pa mislim da imam najviše poverenja u rusku i kinesku, zato što su ipak one testirane na životinjama,
dok ove strane bar mislim da nisu. Pa kažem opet, ja se ne razumem u vakcinu, ja sam dobio AstraZeneca vakcinu i nemam nikakvih problema. Kinesku i rusku. Pa isto, isti odgovor bih vam rekla, pošto se i oni dvoume oko toga koja vakcina je bezbedna i da li je bezbedna. Ni u jednu nemam poverenja. A prijavila sam se za dve vakcine, zvali su me samo da primim određenu, to je bila kineska vakcina i nju sam eto i primila. Rusku. Rusofil. A može li Srbija da proizvodi vakcine? Naravno da može, pa ima kapacitete. I najradije bi našu srpsku i primio. Ja sam konkretno AstraZenecom vakcinisan, imam poverenje. A može li Srbija da proizvodi vakcine, šta mislite? Zašto ne bi mogla? Zašto ne bi mogla? Ako je Torlak mogao one vakcine za difteriju i za ostale dečije bolesti, zašto ne bi mogli za ovo? Ni u jedno. Hvala. Može li Srbija da proizvodi vakcine? Teško. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, da čujemo komentare naših gostiju, Svojem Vukadinoviću. Pa nemam šta da dodam. Eto, sad ono što sam već rekao nakon prvog, dakle, ljudi su zbunjeni, imaju različite reakcije, u osnovi ljudske, razumljive, i evo i ta vaša anketa dosta odgovara onome što smo i mi imali, što sam ja na prvom delu emisije citirao, a to je da ipak većina ima poverenja u Sputnik i onda kažu i ove istočne vakcine, ili doživljaju kao tradicionalnije, dakle tu ima malo nekad i tih medicinskih razloga, ili barem uverenja ili ubeđenja, a ima malo i tih geopolitičkih razloga. Da, evo vidite, bilo je nekoliko koji kažu da su jasno za nekom i da nemaju problema. Ja stvarno mislim da to sa, evo, da ne bude da sam pristrasan, branim AstraZeneca, ne mislim da je gore od drugih, i mislim da je žrtva malo bila negativne propagande, biznis zapravo i konkurencije, to na zapadnoj strani. Onda da se solidarišite i da primite. Pa ja sam uvijek solidaran prema onim slabijima, gubitnicima koji bi su napadani. Tako da se onda... To je da vas sa Robin Hood vakcine, tu bi trebalo da primite. Da, pa ako bih, to je jedna ideja. Tako su i zvali sirotinska. Solidarišim sa onim napadanima, što znači da su oni uvijek u pravu, a ovi su diskriminisani geopolitički malo. Naravno da je politika utiče i naravno da je geopolitika važna i naravno je šamar bio za te neke moćne zapadne zemlje, kad su se Rusi pojavili kao prvi, to sa vakcinom koja je zaista tu ili bolja ili nije slabija od nekih drugih, odnosno od ovih zapadnih. Kinezi su se tu umuvali, kao uvek se umuvaju malo pristojno i ubedljivo i uspešno. Drugo, postoji svet izvan Evrope. Tako da pogledajte, mi pričamo da će dobiti, ne znam, Sputnik dozvolu u Evropi ili neće, u kojim zemljama. Ima da se koči, ja mislim da se koči, da to ima i politike u tom usporavanju. Dr. Đurić misli drugačije, ali zato drugi deo sveta i planete prima i AstraZeneca i Kineze masovno i naravno Sputnik. Tako da mi mislimo da je Evropa centar sveta. Evropa nije već podano centar sveta, a pogotovo mi nismo centar sveta. Imam jedno potpitanje. U redu, vakcina i AstraZeneca i sve ostalo. Pošto već ispitujete javno mnjenje i odnos javnog mnjenja prema svemu ovome. Znači, naš naziv je bio vrlo sličan ovom što ste vi u anketi imali. Šta se dešava ako zaista mi dođemo do 3 miliona, 4 miliona vakcinisanih i na jesen ili sledeće godine ponovo imamo te talase novo zaraženih u hiljadama, mrtvih u dvocifrenom broju? Ima li opasnosti od masovnih histerija? Ima opasnosti, ja zato sam sklon tome, ali vidim da i moji sagovnici su manje više da ne podstičemo nerealna i pretjerana očekivanja. Dakle, neću da širiti skepsu, ali ne ni, pogotovo ne treba širiti paniku od vakcine, dakle ja to nikada ne činim, ali ni nerealna i euforična očekivanja, pogotovo što se pokazalo da ljudi obolevaju i nakon primanja prve doze, boga mi često i nakon, ili povremeno i nakon druge doze, neki se završaju slučaje i tragično. Onda neko meni kaže, ali ovih mojih kolega, koji malo komesarski nastupaju i da me ubede i agresivno, pa kažu, pa kao, čekaj, kao, pa je li neko umro? Ja navedem primjer nekih javnih ličnosti, koji su zvanično rekli su vakcinisani, pa su preminuli, nažalost. A kaže, pa on je bio star. Pa star su i uglavnom i ovaj koji
i ovaj koji umre od koronavirusa. Dakle, ja verujem da je ovo manje i ređe, ali je bivalo od naše kažu, poznate javne ličnosti koje su čak negde gotovo učestvali u promociji ove vakcinacije, pa su evo završili vrlo, vrlo tragično. Dakle, nemojmo širiti nerealna pretjerana očekivanja. Ja mislim, nadam se, ali vidjet ćemo, Bog zna, ili moji kolege doktori, da će ta epidemija ipak da splasnjava. Da li zbog prirodnog imuniteta ili imuniteta krda, ili zbog vakcinacije, ili zbog nečeg drugog, ili, ali mislim da će, evo, ja stvarno mislim da će ona da splašnjava, ne vjerujem da ćemo ubiti baš taj procenat postići koji kolega Milanko ovde priželjkuje, mislim da ćemo se dovući do nekih 50% u vrh glave i što iz jednog, što iz drugog razloga, mislim da će polako, neće ona nestati, ali da će ta korona drama polako postajati prošlost. Komentar na anketu, gospodine Šekov. Ja bih volio da doktor da podatke onako terenske u smislu inficiranih ljudi posle revakcine, odnosno vakcine u smislu kliničke slike, broja ljudi. Da li tu može nešto da se zaključi? Poznate osobe koje su spomenute, Đorđe, nisu bile revakcinisane, samo jednu određene, dozu su primjeli. Tako je. Ili i tu su članovi porodice eksplicitno reagovali zbog provlačenja po Twitteru i po društvenim mrežama, vi znate o kome se radi. Reč je o gospodinu Hadžimanovu. Tako je. Ja sam bio u kontaktu s njim. Glumac koji je stariji i preminuo je zaražen u bukvalno prvoj ili drugoj nedelji nakon revakcine. To je nešto što je moglo da se očekuje. Svima se napominje da moraju da nastave da nose maske naredne 3-4 nedelje, baš zbog tih stvari. Jer postoji neophodno vreme da dođe do aktivacije vašeg imunog sistema. Tako da to nije baš onako, ne. Šta je bilo pitanje? U praksi tamo kad se pojave ti koji dođu, kakva je klinička slika u odnosu na one koji nisu uopšte vakcinisani? Izvinite, što je potpitanje kad već tako kolektivno odgovarate? Da li je bilo slučajeva da su oboleli, da su zaraženi prilikom vakcinacije, na mestu vakcinacije? Da se to uspeli da utvrdite? Da li to nije kriva vakcina? Znam. To je kriv organizator koji vam pusti, kada već spominjete krdo srbalja, da se onako gomila onako sa svojim, da li s maskama ili bez maske, ali vreme ekspozicije učini svoje. Bilo je to i stranaca, nije bilo samo Srba. Da, bilo je i stranaca. Vidite, Đorđe, mi smo ovdje vakcinisali hiljade i hiljade stranih državljana. Za koje ne znamo šta su doneli. Ni da li su bili bolesni, ni da li nisu bolesni, nisu ni ulazili sa... To je ono što sam vam pričao o PCR testu. Ako ne tražite PCR test, vi ste možda vakcinisali osobu koja je bolesna. Što je nonsens i van svakih mogućih indikacija. Što biva, recimo, da me vakcinišete i to nekog stranca dođe i on je što već zaražen ili ga vakcinišete? A ništa mu ne uradite. On će dobiti ništa. On će inače da indukuje svoj imunitet. Znači, bacili ste vakcinu, njemu ništa niste uradili. A to neće pogoršati mu stanje? Može. Može i to da se. Može da se pojavi agresivnija forma virusa. I koja je onda, to sam vas pitao i u prošloj emisiji, koja je onda odgovornost? Zavisi u kom je stadiju. Pa vidite, opet taj nedostatak odgovornosti je nekako rak rana ovog društva. Nema ko je odgovoran, zato što niko nije odgovoran ni za šta ovde. Vi ovde imate samo jednog Boga koji se pita za sve. Sve drugo su poslušnici. Narod je uvek u pravu. Komentar. Moj komentar je narod je uvek u pravu. Šta god to značilo, eto, to je, svi su u pravu. I vaše mišljenje? Niste dali povodom anketa? Nisam ga dao zato što različite su komentari. A doktor je možda tu negdje u pravu, svesno to mi. Znači, ima i onih ljudi koji su vidi da su trezveno prihvatili situaciju gdje im je jasno, ima oni koji jednostavno ne želi, ne tretira to uopšte, misli da je najpametniji, to je to, ima nas i takvih. I ima oni koji jednostavno meri na osnovu pogrešnih podataka, polazi sa pogrešnom premisom, kad uđeš u pogrešan autobus, onda su ti sve stanice pogrešne. Hajmo polako da sumiramo, završna reč, vakcina protiv korone, završna poruka za gledalce. Vakcinišite se. Budite odgovorni prema sebi, prema svojim ukućanima, prema svojim komšijama.
Mi smo ovdje većinski vakcinisani. Nije nam se pojavila treća grudna žlezda, nemamo dve glave, nismo se smaljili, nisu nam se noge iskrivile, srce nam nisu popucala, jete su nam dobre. Živi smo. Ali to nam daje jednu slobodu ponašanja i življenja u nekom narednom periodu. Ako toliko baš volite kafiće, ako baš toliko volite kafane, ako toliko ste baš društvena bića kao što volite da se predstavljate, onda se vakcinišite. Jer ništa od toga neće biti moguće ako se ne budete vakcinisali. Gospodin Šekler? Apsolutno sve ovo što je rekao doktor, vakcinišite se. Nema drugi izbor. Mi nemamo drugo oružje, nemamo ništa efikasnije, nemamo ništa pametnije da poručimo. Ili u zatvore, ponovo svi u stanove, zatvaraj sve i aj zdravo. Da, meni je tu jedna apsurdna situacija, jedna firma velika je pokušala da utiče na veći odziv svojih radnika, jer non stop su imali neke bolesne, pa su non stop neki bili u izolaciji, pa im stalno nešto nije radilo, nema radnika, nemaš obučene, a imala je linije u pitanju. I onda je Gazo došao na ideju, 20 euro svako veća plata ko se vakciniš, sutra si prijavila 90%. Za samo 20 evra su promenili mišljenje i sa 30% izbili na 90%, sa 20 evra. Tako da bi ja dao ideju, ako bude ovih 30 evra deljeno, mogao bi da se upotrebi vrlo pametno, da bude 30 evra za vakcinu i 30 za revakcinu. Za gospođu još 2000. Ne znam za to, ali za vakcinu i vakcinu 60 evra, ja mislim da bi 110%. Ja bi se vakcinisao još jednom, ne znam. Isto, isto. Baš bi mi valjalo. Za Evo Kadenoviću. Ja sam malo čas neki reči dao svoju završnu reč. Dakle, ne, ja isto ne sumnjam da neće izrasti, nemam dilema, neće izrasti dve glave, da neće, ne znam, niko potrovati ili čipovati bilo koga. Znači, nemam tu dilemu. Mislim da ta srećom iz različitih razloga, dakle, epidemija polako prolazi, da treba voditi računa, čuvati se i držati te neke elementarne higijenske mere, naravno, i dalje. Da ću ja verovatno se vakcinisati iz ovih razloga komoditeta i prosto lakših mogućnosti putovanja, isto vam kažem, da sam protiv bilo kakve prisile, direktne ili indirektne, nemam ništa protiv da sponzorišu i motivišu na ovaj način, kao što je malo šalija, malo uzbilji, sada moje kolege ovde predložile. Neka, mene to neće motivisati, kao što me neće motivisati da glasam za vlast, što je tako davni 100 evra ili sada ovih 60, tako me neće ni motivisati da se vakcinišem, ali ja verujem da će mnogima to biti motiv. Nemojte terati ljude, a građani neka gledaju, slušaju, obrate pažnju onaj kojima malo više veruju i odluče sami. Dakle, ja mislim da li to uteha ili ne, ali mislim da srećom neće sigurno sam umreti, nastupiti pomor od vakcinacije, neće biti više pomora nijako se ne vakcinišu, ali svako treba da te procente male koji mogu život da znače, da sabiraju, da uzima i da zaključi sam za sebi, za svoje bližnje. Dakle, ja lično nemam problem s vakcinacijom, da naglasim, i hoću to učiniti, ali ne bih nikome, ja nisam naređivao, nego i govorio, moraš i ti ili trebaš i ti, moji koji su doktori, oni to mogu sa staništa svoje struke i svog iskustva. Kao što ja sa staništa svoje struke kažem, ova vlast je loša, glasaj protiv. Ne moraš to znači, tako oni možda mogu, neko će ih poslušati, neki neće, kao što nažalost i mene, mnogi ne poslušaju. Ovo minimalizam, postoji kao muzički pravac i to je legitimno. Ali u ovoj priči nije baš poželjan. Nije to promil, nije to procenat koji umire. Sad dođemo u situaciju da to, eto, pa možda nam neko i baci kašiku. Nije baš tako. Ljudi, umire se mnogo. I ako se ovdje složimo, mi ne verujemo ove vlasti, niko od nas trojice, ja bar ne verujem podacima koje daje ova vlast. Na 35 prijavljenih, verujte mi da tu dolazi neki umnožilac, puta dva, puta tri, što bi rekao moj kolega Panić, takođe iz Kraljeva, pozdrav rodnom gradu. Tako je. Nije to baš tako. Teror Vakcera i teror Kraljevčana. Sad su se sediti na Kraljevčana. Đorđe, što znači da moramo ozbiljno da ovo shvatimo. Korona neće samo od sebe da prođe. Vrlo često se spominje u Kini kako su oni uspeli, a tamo i nastala cela priča. Uspeli su ekstremnim radikalnim epidemiološkim merama. Ali ko je verovao Kinezu
Da, je stvarno velika naivčina. To nije demokratsko društvo. Jer to je komunističko udruženje koje kaže da je u Wuhanu umrlo 3000 obolelih. A onda gledate scene sa onim urnama ispred groblja ili već spalaonice, oni veli, to su hiljade i hiljade urni ispred. Po procenama nezavisnih posmatrača najmanje 60.000 ljudi je umrlo u Wuhanu. I cela ova priča ne bi ovako išla da se reagovalo na vreme, da se radikalno nastupilo prema Kini, da se ograničila svaka mogućnost transporta robe i lica preko granica i da je Svetska zdravstvena organizacija odradila posao koji je morala da odradi, da prepozna problem i da ga radikalno rešava. Međutim, mi smo sve to pustili. Ako se sećate, i mi ovde, to neće doći do nas, pa to je blaži grip. To su neke osobe koje sad u KŠ-u sedi i dalje, naravno, i nosi neke metalne medaljone, zvane ordenje. Tako da, moraju ozbiljno da shvate i moraju da dobro promisle koji su im razlozi za, a koji su im protiv vakcinacije. Ja mislim da je mnogo više za nego razloga protiv vakcine. Ja se nadam da je ova emisija tome i... A Đorđe, da upozorim, ne znam kako će se vratiti za Beograd, ja ne volim... Sa mnom će. Ja ne volim, ne volim. Hvala vam što ste gostovali u ovoj emisiji, čiji je cilj bio upravo da pruži razloge za i protiv, odnosno da jednom argumentovanom raspravom približimo ovaj problem građanima Srbije. Hvala vam još jednom. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.